Specijalno izdanje podcasta u jednom sasvim drugačijem ambijentu i sa sasvim drugačijim sadržajem. Sasvim, potpuno sasvim. Najsasvim. Potpuno sasvim. Najbolji Dasa. Jel' tako beše? Mm-hmm. Ko je najsasvim? Ko je najsasvim, potpuno sasvim, najbolji Dasa? podcast u kojem ćemo putovati kroz... tvoju ličnu istoriju muzike, nazovimo to tako, kojem ćemo se potruditi da malo neobičajimo postupak o čemu smo malo pre razgovarali. Mm. Kad smo već kod neobičnih gostiju, neobičnih postupaka i neobične muzike, red bi bio da počnemo podcast i nekom neobičnom pričom koju sam spremio, ali pre toga samo da pokažem ove čarape koje su namerno različite, zato što čarape različite boje zapravo su simbol Downovog sindroma i u martu se obeležava svetski dan Downa i ovo su čarape koje su dizajnirala dva momka sa Downovim sindromom i koje ide prodaja od ovih čarapa ide u humanitarne svrhe. Promovišu se preko časopisa Lice ulice. Ovo nije plaćena reklama, ovo je čista podrška. A cela priča sa čarapama je počela potpuno ono random, znaš, kao prosto snimamo uglavnom kod mene na gajbi i ljudi se izuvaju. Ali kamera nekom prilikom slučajno uhvatila čarape i da, ljudi su u komentarima počeli da govore čarape, razumeš, i ostala fora čarapama. Sad i kad idem u goste... Izuvanje čarape. Top. Moram da se izujem. Top. E sada, priča koju sam izabrao negde da počnemo razgovor koji će nasvojiti na to malo neobično putovanje tvog stvaralaštva je iz dve knjige zapravo. Ovo je zbirka priča nemačkog romantizma koje su u izboru Vaska Pope, jel te? Legendarnog Vaska Pope. I u pitanju su dakle nemački romantičari koji su na jedan vrlo zanimljiv način oneobičavali postupak pričanja priča. Dobra ta reč, uneobičavanje. Oneobičavanje. Oneobičavanje ili uneobičavanje. Oneobičavanje. Oneobičavanje. Oneobičavanje postupka. Pričanja priča. I ja sam izabrao priču koja nosi naziv ispovest Petra Šlemila, odnosno čudnovata povest Petra Šlemila, Adalberta von Chamisoa. I sad tražim gde bih mogao da počnem da je pričam, iz kog dela, da ne bi uzela previše vremena. Dakle, poenta je u tome da je priča inspirisana čuvenim legendom o Faustu. Mm. I Faust je zapravo prodao svoju dušu đavolu, Mefistofelesu, jel te, zarad uspeha. I to je motiv koji se kroz istoriju provlači na milion jedan način, je li tako? U tradiciji istorije svuda u svetu, tako je. Ovo je sada direktno poziv dakle, na Fausta, Goeteovog Fausta, gde zapravo Šlemil sreće đavola takođe, koji je ovog puta u odelu sa šeširom i tako dalje, i prodaje mu ne dušu, ali nešto sasvim drugačije. I počet ću od trenutka kada su se njih dvojica sreli, pošto je on njega pratio neko vreme kroz šumu, ovi su uplašio njega i sreli su se u jednom trenutku. Dakle, susret počinje ovako. Za kratko vreme, za koje sam imao sreću biti u vašoj blizini, ja sam, gospodine, nekoliko puta, oprostite to što vam to kažem, zaista sa neiskazanim divljenjem posmatrao lepu, zaista lepu senku, koju vi na suncu, tako reći, sa blagorodnim preziranjem i ne obraćajući pažnju na nju, bacate od sebe. Tu divnu senku pod vašim nogama. Oprostite mi što vas tražim, što od vas tražim nešto tako, razume se, smelo. Ne biste li vi možda bili skloni da mi tu svoju senku ustupite? On ućuta, a meni kao da se u glavi okretao vodenični točak. Šta sam mogao učiniti s tako neobičnom ponudom da mi otkupi senku? Mora da je lud, pomislih, te s promenjenim glasom, koji je bolje odgovarao poniznosti njegova glasa, odgovorih ovako. Šta, dragi prijatelju, zar vam nije dovoljna vaša rođena senka?
to se zove zaista neobičan posao. On upade odmah. Ja imam u džepu mnogo štošta što gospodinu ne bi izgledalo sasvim bez vrednosti. Za tu neocenjivu senku držim da je i najviša cena suviše niska. Tu sam se opet ohladio kad me je podsjetio na džep i nisam znao kako sam ga mogao nazvati dobrim prijateljem. Ja opet uzeh reč i potrudih se da to popravim beskrajnom učtivošću. Ali gospodine, oprostite svome najponiznijem slugi. Ja zaista ne razumem kako vi to mislite s mojom senkom. On me prekide. Molim samo za vašu dozvolu da ovde smesta dignem tu blagorodnu senku i da je metnem u džep. Kako ću to učiniti, to je moja briga. Naprotiv, kao znak moje zahvalnosti prema gospodinu, ostavljam vam izbor među svih dragocenosti koje imam u džepu kod sebe. Pravu travu raskovnik, mandragoru, novčiće večitog jude, ubrus Orlandovog štitonoše, susama od kojeg god hoćete cene, ali to sve nije za vas. Bolje da uzmete Fortunatovu čarobnu kapu, novu i dobro opravljenu, tako isto i čarobnu kesu kao što je bila njegova. Fortunatovu čarobnu kapu, upadoh u reč. Ima koliko da sam se bio poplašio, on mi s tom jednom rečju obuze ceo moj dah. Htedoh pasti u nesvesta, pred očima mi zasvetlucaše kao neki dupli dukati. Izvolite gospodine ovu kesu razgledati i probati. On turi ruku u džep i izvuče jednu čvrsto sašivenu kesu srednje veličine od jake korduanske kože sa dve valjane kožne pantljike i dade mi je. Ja turih ruku unutra i izvukog 10, brzo mi pruži ruku, dajte ruku, pristajem, za tu kesu dajem vam svoju senku. On mi dade ruku, kleknu odmah predame i ja ga videh gde sa neverovatnom veštinom moju senku od glave do pete polako sa trave odvoji, podiže, smota i savi i najzad metnu u džep. On ustade, pokloni se jedanput predamnom i povuče se onda prema šipragu od ruža. Učinilo mi se kao da sam ga tamo čuo kako se tiho smeje za sebe. Ali ja sam držao čvrsto kesu kao za pantljike. Na sve strane oko mene zemlja je bila obasjena suncem, a ja još nisam mogao da dođem k sebi. I ovde zapravo počinje avantura Petra Šlemila koji se odjednom upušta u svet u kojem je sve normalno. Samo on nema senku. I to je jedna od tih priča koje on uobičaje postupak samo malo. Mm. I onda iz nje se stvara onaj domino efekat u kojem odjednom celokupna stvarnost vrlo ubrzo postane radikalno drugačija. I kako tako neke naizgled male i beznačajne stvari mogu da promene jako mnogo u nečijem životu, ali možda i u nečijem društvu. Hteo sam da kažem dobrodošao, ali nisi kod mene, nego sam ja kod tebe. Bolje tako da... te našao. Nismo ni kod mene. Nego smo u studiju. Gde se mi zapravo nalazimo? U Bigsu, u Glitch Record studiju, koji su bili drugari dovoljno ljubazni da nam ustupe ove prostorije da možemo ovde da snimimo ovaj podcast. Ali ne samo to, nego što si ti stari punker, spremili smo ti malo iznenađenje. Oh, yes, yes. Ovde smo od pre policijskog časa, od sinoć. Čekaj, zapravo vi ste došli sinoć u studio. Da. I zaboli ste posle policijskog časa. Da, džemovali satima, više od 10 sati smo svirali i u tom, pošto sam ja imao ideju da se pripremim za ovaj nastup ovde, i onda sam bio sezono kad smo već ovdje, kad već ovo radimo, hajde da se pripremimo, tako da ćemo ti izvesti neke. Čekaj, ste spavali uopšte? Da. Gde ste spavali? Pa, evo, jedan tamo i ja ovde. Na ovim tepisima ste spavali, šta kao? I kojeg spava ovde? Ja. A, dobro, znači ti si gospodin, ti si dobio ono kraljevski krevet. Izgleda. kada već pogovorimo o tim neobičnim postupcima, kada govorimo o neobičavanju, ne postoji živopisniji lik na domaćoj muzičkoj sceni od tebe svakako, ono, yes! Znaš, ako ništa, barem u elektronskoj muzici posljednjih, ono, sigurno posljednjih 20 godina. I na jedan, kako je izgledalo zapravo tvoje muzičko putovanje? To je ono što smo se dogovorili da ćemo pričamo. Kao naš, u kom trenutku i na koji način ti otkrivaš muziku i kako je krenulo to tvoje odstupanje od tradicionalnih normi? Pa mislim, ako ćemo ono od najranijih nekih sećanja koje imam, to je treći kanal svakako.
tu sam pokupio baš mnogo, mnogo muzike. Oni su imali, znaš, nisu samo puštali MTV pre nego što su počinjali s programom. Ne sjećam se kad je to bilo, 9, 10. Inače, ja spavam izuzetno malo. Ja spavam jedno 5 sati dnevno. Uvek tako spavaš 5 sati dnevno? Da. Sad sam, na primjer, spao 2-3 sata, ne više od toga, ali dovoljno mi je to da funkcioniš. Mislim, zakuntaću nešto popodne ili nešto, ali malo. I šta to stvara? Da ja sam mogao da pratim programe koji su, znaš, ako nešto se pušta od 5 ujutru, ja to mogu da gledam. I onda sam tako dosta gledao tog MTV-a, ali nije samo MTV bio na trećem kanalu. Oni su mnogo, mnogo dobre muzike i inače puštali. Tamo sam prvi put čuo Michael Jacksona, tamo su puštali Snap, puštali su ovog Les Negreses Vertes, ne znam kako se kaže, ali naš jedan od mojih omiljenih bendova. Iako znam jednu pesmu, ne znaš, dve, ajde. Dve pesme, ali moj omiljeni bend. Tako je. Tako konzumiram muziku nekako. Nije mi toliko bitna ceo opus, nego ako me to vozi, to me vozi. Tako da je to ono nešto najranije. Znam da su oni imali neke emisije da naručuješ pesme. Čini mi se da sam nekog Michael Jacksona, tipa Billie Jean, da sam naručio. Uspevao si da dobiješ u programu. Da. A nije to bilo u programu. Ti si zvao van programa, oni samo kažu, sad je telefon otvoren i ti zoveš i zoveš. Ej, kao ja bi tu i tu pesmu. Može, kao slušaj i ti gledaš. Kao evo, ja sam ovo naručio. They Might Be Giants, isto su i to vrtili. Čoveče, koje je to vreme bilo kada smo zvali telefonima da se uključimo u televizijski program. Ja mislim da je to ostalo živo tipa kod... Milan Tarot, na primjer. Da, dobro, to je došlo mnogo kasnije, ali kao, da li je to ostalo živo danas negde? Pa, he. A da, šta, Milan Tarot i dalje postoji, mislim, ne znam. Da, pa preko neta funkcioniše, A šta je zove fiks, kao ne, govorimo fiksni telefon. Pa verovatno sad koristi i mobilni, ali to ti je naš čekalica, to ti je sad, ti koliko tu bleješ na vezi, tako ti je ono čekačing, kačing, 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 kačing. A, znači ti imaš kao servis koji te... Koji te stavlji na hold i skida ti pare, dok si na holdu. To je sada ozbiljan biznis. On ne skida pare tom jednom koji se javio, nego svima ovima koji čekaju te, bra, da dođu u priliku da pričaju, brate, sa prosvetiteljem. Ako me razumeš. Da, ali pazi, to je sad već drugačiji poslovni model, tehnologija omogućila sad tu ozbiljna lova da se uzima. Drugačije je to bilo... Pa da, ovo je televizija pravila kontakt sa svojim gledalcima. Ali znaš kako je to bilo? Imali smo fiksni telefon, ja sam recimo tu nesreću da sam imao sa brojčanikom. Pa svi smo to imali. Ali ne onaj digitalni što kao ne... Pa da, pa prvo su bili ti sa brojčanikom. Ali znaš šta si mogao snimat? To je meni bilo carski. Uzmeš, pokupiš i ako ne radi neki broj, koliko puta prekineš vezu, taj broj se okrene. Pošto na tom principu ti telefoni rade. Oni u stvari, ti kad okreneš taj brojčanik, on toliko puta koliko si zarotirao taj, znači do kog broja si došao, ako je broj 1, on jednom prekine vezu kratko. Ako je broj 5, on 5 puta kratko prekine vezu. Tako da si ti mogao, koja je fora tu bila? Postojali su katanci koji su se stavljali na telefone, da ne može da se okrene nula. Da. Jer je nulom počinjalo naš pozivi u inostranstvo, pozivi u druge gradove, skupi pozivi. Hotline, šta god. I onda posle je bila devetka. Da, posle je bila devetka. Prvo je bila nula, imao si katanac na nulu. I ti zaključiš nulu i sad ti možda okrećeš brojeve od 1 do 9. I sad, ako hoćeš da okreneš nulu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I on nisam uspeo. Zato što treba sitno. Ako malo duže, on ga prekine skroz. Vidiš, evo te, nisam znao za tu foru koliko bi mi život bio drugačiji da sam to znao. Sorry. 30 godina kasnije saznajem. Ali čekaj, šta je onda sa ljudima koji imaju nulu u svom broju? Ako je zaključena nula. Zovim komšiju. Ja se sećam da je bio ogroman problem. Ne ogroman problem, prvo dvojnici. A, jeste. Nisam imao nikad dvojnika, tako da ne znam tu situaciju, ali bilo zoveš nekog pa u pozadini se čuje neki rat. Mislim, to je zapravo to okretanje tih brojeva, ali se čuje naš neka linija pored tvoje, kako se to dešava, i onda bukvalno zvuči kao da iz nekog mitraljeskog gnezda neko poliva, brate, ratatatatat. A nekada jako tiho uhvatiš neki drugi razgovor. Pa to je bilo kaj, pa
Pa onda ja se sjećam da sam se naprezao da držim da ovako slušalice, da čujem, prvom da razaznam šta je to što govore, ali taman je toliko tiho da ne možeš da razumeš, ne, da, a taman je toliko glasno da ti jasno da su dve osobe. Da čuješ, ne znam, tipa da je jedno muško, jedno žensko. Znači, kao čuješ sve to, ali ne možeš jasno da razaznaš, osim ako neko ne počne da urla baš na nekoga, onda počinje da se razaznaje. Ali je isto to bio, sjećam se da je bio problem i kad, na primjer, zoveš nekoga, zauzeto je nekome, i onda moraš da zoveš u krug, a na primjer neko ima nulu u broju i devet ima u broju. Da, i onda dok se to okrene, bro, ajmo. To je bio pak... Ili ti... Dok ona radi prelepo. Ali pazi, vidio si sad one klipove kako klipove? Mlade generacije ponašaju suočeni s takvom tehnologijom. Ja nisam video. Nisi to video? Nisam video. Pa znaš, ono, doveli su pred neke milenijalce i su doneli fiksni sa brojem i oni kao... koncept okretanja tog brojčanika im nije ni jednog trenutka pao na pamet. Oni su nešto ono, znaš, open close, ne radi da, ovo sranje. Mislim da sam video da su tako nešto pokušavali sa kasetama. I da nisu klinci znali. Da, i sa telefonom su pogledali. E, da, to ću morati je pogledam, nisam imao. Dumbfounded, što bi se reklo. Da. Ja se sjećam da kad god sam pokušavao telefonom dobijem neku televizijsku emisiju ili radijsku, radio sam ja češće zvao nego televiziju, da to je bilo zauzeto. Ja nikada nisam uspio da se uključim program. Kako nikad, tebra? Jesi zvao nekad Radio Pančevo? Nisam. Radio Pančevo su kidali. Oni su imali neke baš dobre emisije. Imali su neku emisiju gde si ti zvao i sad imaš nagradne igre. Znači, jedna od nagradnih igara se zvala Iz bulje. Ili ti izbaci ugljeza. Ne pa znam si, za to. Pa si onda imao... Tgđ, vušti, plenk. To su bile kao izrazi koje ti govoriš i oni ti tamo postave tipa neki zvuk i ti na onom vumetru koji oni imaju u radiju, treba da pogodiš tu glasnoću tog zvuka koji su oni pustili i ako pogodiš sa svojom intonacijom tog tk, žvušti, plek, imali su te i neke definicije, onda kao ti kažu, bravo, ti si pobedio, razumeš? Ali moraš njima da veruješ na reč, ako to, znaš, s jedne strane, ali ajde, okej, ali s druge strane... A tako je igra bila, znači nisu bile neke nagrade, znaš, ono, ostavljali su tipa, ono, neku kafu u nekom kafiću u Pančevu, razumeš? Još da imaš i treasure hunt, ono, kao potragu za blagom. Nikad nisam otišao po to, ali nisam... Čekaj, i tu si dobio, i tu si dobio, a? Brate, Brakusa sam zvao beskonačno puta, isto. Čekaj, koliko si ti, bre, čovječe, zvao tih televizijskih emisija? Tebra, evo te, imao sam neki trenutak u životu kad sam... se sećaš dial-up interneta? Kako ne? E, da li se sećaš Jupaka? Jupak je bio neki način da dođeš do neta. Ovi... I to je bilo, ne znam šta je to bilo, to je bila da li neka kompanija, nisam siguran. Ali šta je fora? Ako ti imaš taj kod i šifru za Jupak, ti možeš tamo da se nakačiš i dogod si ti tamo, imaš net. To je bilo ono 8 kilobita po sekundi, ali si na netu baje. Ono, odeš pa se dopisuješ sa ljudima ili browsuješ nešto. Ali šta to znači? Da, na primjer, 8 sati preko dana... Ja sam na netu i ode Keva, Ćale, Burazer na telefon da pokupi. Marko, a što si digao slušalicu? Kao vrati. A šta je baš bitno? Kao stiže mi fotografija. Kao. Nije bila fotografija, igrao sam MUD zapravo. Znaš što je MUD? Ne. MUD ti je multi-user dungeon. To ti je... kao Dungeons and Dragons? Ne, kao WoW. Aha. Tekstualno. Jao, kucaš north, east, south, west, pa ti on ispiše šta je u toj prostoriji, da li se nešto nalazi, da li se neko nalazi, da li te taj neko ko se tu nalazi možda napada. Da, a sad ide u tekstu. Da, sve ti... Piše ti ovde, piše ti se nalazi neko ko te napada. Ako te jako udari, ovako ti veliko ispadne. Baš te jako zvizno. Beži. Kucaš, beži. Run. Flee je bilo. Pa si imao si klijente
koji ti omogućavaju lakšu komunikaciju sa time i onda digneš taj klijent i onda ne moraš da kucaš flea, nego si imao, na primjer, meni je shortcut bio kuku enter. Kuku enter je bio flea, da skinem ranac sa leđa, da izvučem scroll of town portal iz ranca, da vratim ranac na leđa, da pročitam scroll i paljba odavde. I to sve, to truže, ovo vaša, čao. Ti si pravio si shortcute koji ono su automatski bili tekst, kao copy-paste, na primjer. Pa da, ti napišeš u stvari koje sve komande želiš on da izvrši i to mu staviš kao koju komandu da pozove to. I ta mani internet protok bio toliki da može prođe tekst. Tako je, tekst je mogo da piči, znaš, no i sad evo te koliko su se vremena promenile. Nikada nisam igrao tekstualne igrice. Sećam se... Kako ti nisi igrao tekstualne igrice? Zanimljivo. Može ti vreme da počneš. Čuo sam da su napravili neku tekstualnu igricu gde možeš da napišeš bukvalno šta god hoćeš. Znači, potpuno open world tekstualna avantura, samo što ti treba ono nešto 5-6 giga da bi je skinuo. Ali znaš, ono, pošto preko AI-a, razumeš, je napravljen ceo taj. Da, veštačka inteligencija. Veštačka inteligencija. VI-a. VI. Da. On bukvalno sad traži značenje u tvojim rečima i nalazi ga preko tog machine learninga i... šta god ti je otkucao, nešto će se desiti na tome. Znaš, ovde u ovim ranijim avanturama si ipak imao ograničen set komandi. Da, i ako ukucaš nešto što on ne prepoznaje kao komandu, izađe ti kao greška, dok ne udara. dakle, ovde bukvalno šta god da ukucaš, da. On pa kako... Znaš, ako džibriš, verovatno će ti reći tebra, ono, jesi siguran? Kao Siri. Da. Ja se sećam, ono, Paperboy-a, sećam se prehistorika, sećam se na nešto BC sam... BC Quest for Tire, ako si već ono u tom da, nekom da, vremenu. Ne, ali... Button Rumble. Ne. Nisi igrao Button Rumble? Ne znam, ne sećam se. Možda Button Rumble je neki ono ortak, kovrđav je malo lični na Ramba, nosi neke cvikire, ide ulicom i bije se. Ono. Ima, a to sam sve igrao. Ima napada ga baba s nekom torbicom, koja i poleti s tom torbicom. Znam. A imao je različite poteze u zavisnosti od nivoa. Jedan potez je bio ovako da ih čupa da li za uši, da li za obave. Tako, što ga duže čupa, što mu ide energija. Kad sam već kod tih bizarnih igrica, sećam se da sam igrao Boogermana. E, nisam igrao Boogermana. Nisi Boogermana, a znaš koja je? Pa, ne sjećam se, zato što nisam igrao. Pa da, Boogerman je bio lik koji kao izlazi iz klonje, aha, iz WC šolje i prelaziš nivo tako što ono, pređeš nivo i ulaziš ponovo u WC šolju. Dakle, kao Super Mario, samo u WC šolju. I zvao se Boogerman i ovaj prdežom je kao ono, šamuti likove, a slinama ih je ubio, kao vadi slinu, gađa ih, razumiješ, tako skuplja one četke za očepljivanje WC šolje, to popuno jeziva igrica. I sve je bilo to i nekoj zelenoj ljigavoj estetici. Da li si igrao Arcade Volleyball? Ne. Arcade Volleyball je ono najružnija igrica na svetu. Imaš dve nosate lopte, razumeš, koje stoje ovako, imaš ovako crtu i sad skačete, to je kao odbojka, imaš loptu. To smo mi na času informatike ono dosta pitali. A ko je fora? Možeš sam protiv sebe da igraš. Ako si ono ambidexter. Da, pa jebi ga, navikneš se, nije toliko, zato što ti, znaš, nemaš toliko puno da radiš kad pređe lopta. I ono, predaj lapa. E, ali, to nisam igrao. Sećam se da sam igrao kao lud na kabinetima posle kad su se pojavili Mortal Kombat prvi, to je već bilo tamo kraj 80-ih, početak 90-ih, da se tu, onda su se ti igrale te tabačine, ono, platforme, to se igralo, ono, Double Dragon. Koliko sam vremena u buvarama provalo. To, Double Dragon, Final Fight, Cadillacs and Dinosaurs, to se sve igralo. Warblade. Dobro, znaš da sam ja prešao onaj Dragon Ninja, sam prešao i... Na aparatima? Na aparatima. Nemoj da me zajebavaš. Dobro, ali znaš kako sam to prelazio? Kupim 70 žetona. Uo, ti si bio bogat, vrate, odakle ti pare za 70 žetona? Ga, to... ono, dobro, Ćale bio neki direktor, ali nisam bio bogat. Ono, bio sam možda niža srednja klasa, ali su me voleli. Znači, bio si od malih nogu isti taj, vrate. Yes. 70 žetona ti treba bilo potrebno da pređeš igricu. E, i to je bila neka, ne mogu da se setim kako se zove, bilo je, znam da je početak bio neki ninja stoji na čamcu i ide kao pitch iz Kine za Ameriku, razumeš, ako stoji kao ninja in USA i tu krećeš, to je bila najzajebanija igrica koju sam prevrnuo. Znači, kupio sam 70 žetona,
I tu sam, znaš, ono, sad teško je sam da prelaziš, zovnem nekog lika, ajde sa mnom i ubacujem njemu, ubacujem meni, ubacujem njemu, ubacujem meni, ubacujem njemu, ubacujem meni. U nekom trenutku nestaje 70. žeton. Odlazim da kupim još 50. Caka, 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 caka. Ostalo je nekih 10-20. Znači, trebalo nam, je nama dvojici više od 100 žetona da obrnemo tu igricu. Wow. Znači, to je... Znači, ne bih uspeo nikad jednim žetonom. Ja se sećam da je meni najveća frustracija bila kada sam prvi put video Mortal Kombat. To je meni promenilo život. I da je kabine taj kom smo igrali Mortal Kombat bio jedan u Vitonovačkoj ulici u Braći Jerković. Kad se popneš gore na početku Braći Jerkovića, taj deo blizu raskrsnice, bila je ta buvara u ono u podrumu neke zgrade. I tad sam prvi put video Mortal Kombat. I sećam se da je bio problem što pola stvari nisi mogao da uradiš jer je bio joystick i tri dugmeta, a Mortal Kombat se zahteva šest. Šest. Znaš, zato što imam... Da, jasno. Kao ruke, slaba, noge, da. Blokovi i tako dalje. I onda nijedan fatality nisi mogao da uradiš. Pola udaraca nisi imao, nijednu magiju nisi mogao da baciš. I ono, setovan je bio na tipa nešto najteže. I ono malo para što sam izdvajao za žetone... Fazon, nikad nisam prešao drugog lika. Znaš, prvi je ultra lagan, njega pređeš i drugog nikad nisam prešao. I onda se sećam kad neko stigne, na primjer, do Goroa, na primjer, kao, naš, to je sad krevao. Wow, kao, wow, evo ga, Goro, četiri ruke, da. To se svi zalepimo za ekran, kao da je kraj sveta, bukvalno, i svi skupljamo pare, koliko šta da, ko ima, samo ne bili, daj ne da se kupi, da. Kao ne continue, kao da se nastavi, to se sjećam, to ludilo mi je u glavi, ono ostalo, zauvek, fazom spaljeno tu negde. A jesi imao neku igricu na automatu koju si imao da obrneš sa jednim žetonom? Nikad ništa nisam obrnuo od tih igrica, tek sam na Nintendo počeo da otišem. Šta je to, brate? Pa to je neka igrica koju si mogu da obrneš, nije bila nešto mnogo teška. Ne znam ništa, nisam ni igrao. Pa jebote... Metal Slug sam ona igrao. Sa štitom i mačim ideš po nekom magičnom svetu. Ono, zamisli Super Mario, ali malo mač i magija, razumeš? Ne mnogo. Isto taj neki deči fazon više nego što je nešto ozbiljno. I zato i nije bila toliko teška za preći. Znači, uspio sam da je obrnem nakon ne znam koliko igra, ali... Ono, znaš, kad mi se kao blej, uzmem kao tu jedan žeton, obrnem igricu. Kao... Osjeća se dobro tebra, znaš, ono, ti potrošiš sigurno jedno pola sata da bi prešao tu igricu. Možda i više, ne sjećam se sad. Ono, nikad nisam uspeo da pređem igricu na kabinetima ono, uz svedoke kabinet. Koji gledaju, znaš, kao da na automatima tim. Znaš. Nikad nisam uspeo da... Da ono, ljudi gledaju kao da. To, majstore, ajde, ja sam da budem heroj dana. Ovu igricu nije bila toliko teško obrnuti, da. Tako da nije bilo ono kao neko te bodri iza. Kao... Nisam se nikad upisao, ono, znaš, 3A, ono, da, kao da high score da imam. Ja sam se upisivao, ali, znaš, ono, s žetonima sam kupovao to upisivanje, jer ono, ostane ti na tom Dragon Ninja. Znaš, ono, dođe neki stariji ortak kao iz buvare i kao, vidio li je neko napravio score? Ja kažem, pa to sam ja. Ajne, seri. Dobro. I kao, kako ćeš da dokažeš? A imaš ono samo tri slova, tri mesta, da, kao da, i to da, je to. Da. Imao si dosta mesta, ali tri slova, daš, i kao neki nemogući skor, daš, ostali su 100.000, moje milion i 200, razumeš? I on kao... Da. Gledao sam ljude kako se upisuju na ovim fliperima, ali nikad nisam isto ni prisustvovao nekome da je obrnuo. Ja mislim da su ti ljudi koji su rentali te igrice, koji su držali te buvare, da su setovali... te igrice na tipa najteže moguće da. I da je praktično nemoguće preći da bi klinci trošili pare. Znaš. Pa tako se to i radi generalno. Znaš, ne znam da je ikon, da je ako ga staviš na lagan... Ali ti je slađe ako tako pređeš. Pa da, ali iskreno... Pazi, ja sam, znači, sa 70 žetona sam prelazio igricu. Ali mi je bilo, brate, do jaje. Znaš, ono, dobar je gas kad obrneš igricu, jer baš zato što je toliko nemoguća i ti obrneš jebi ga sad. Jeste bilo continue, ali nije to continue ko sa kompa, pa nema tu draž, razumeš, nego ovo jebi ga trošiš pare. Jesi se nekad kockao? Ne. Ne. Not that guy. Pa ne ja, nisam nikad u fazonu u životu ušao u kazino, niti išta slično. Dakle, tako si prvi put čuo Michael Jacksona. Blaga digresija. Blaga digresija, da. Ja, moje putovanje u svet muzike je započelo sa spotom Sledgehammer Petera Gabriela. To je meni bilo ludo, te stop motion, neki kad ono vozići ulaze u uši, izlaze ruku, meni je to kad sam bio klinac. To sam isto na trećem kanalu gledao. Tako je na trećem kanalu. Kad smo već kod spotova, onda šta se desilo? Imao sam kuću u Leskovcu
I onda smo svako leto po jedno mjesec, dva provodili tamo. Samo sekund, za ljude koji ne znaju, ti si zapravo iz Leskovca. No. Mislim, ja, ono se, vodim, poreklom, ja se vodim, ja se vodim poreklom iz Leskovac. Tako da, i provodio sam tamo svako leto po mjesec, dva, neka tri. Ovi, tako da sam i pokupio neki fazoni. Čaoče. Sve okej. Li ti više niš, lele. Lej. Sve u svemu. Ovi, oni, Leskovačka televizija nije imala duže od 11 uveče svoj program, na primjer. I onda su puštali MTV. A od 11-12 uveče već je Party Zone i Chill Out bio na MTV-u, koji su brutalno dobre i muzike i spotove vrtili baš. Na što je, to je ono rana elektronska avangarda, razumeš? Kako sam tu stvari video, bolj sačuvaj. I u svakom slučaju, znaš, ja ono ko klinac, osto, znaš, pre toga bilo zabranjeno pušenje na domaćoj to listi, neće da budem švabo u Doti radom filmu, ja skaču kao sam, zabranjeno pušenje, i dolazi Aphex Twin, on. What? Šta? Kad govoriš o neobičavanju, on je baš oneobičio, razumeš? Taj spot je prvo... pa... Mislim da smo već potrošili tu reč, ali kao potrošimo veze, još malo do kraja. To je nova reč za danas, dragi gledalci. Oneobičavanje. Tako je. Taj spot koji je, znaš, nenormalan. Prvo neka plaža, pa neke ćubre, pa neka lutka, pa ta lutka, ovaj lik dolazi sa makazama da joj odseče glavu, onda, to je, ne, ronilac dolazi sa makazama da joj odseče glavu, onda se ona diže, rve se sa ronilacem, a za sve to vrijeme neka nestvarna muzika ide, ono, neki nežan klavir, neki talas i neko ono. Ja, bukvalno sam se zalepio za to. Znam da sam, ono, izlazio sutradan, u 10, 11, 12 uveče da pikam loptu po Leskovcu da bi, znaš, ono, izdržao budan da ne bi li opet ulovio taj spot. I šta se, zašto kažem oneobičavanje? Richard D. James ili Aphex Twin od svojih ranih muzičkih radova nije se pridržavao zapadnog muzičkog tonalnog sistema, koji je ograničen na 12 jednako rastavljenih nota. Znači, svaka nota u oktavi, ima ih 12, postoji jednak razmak između njih. I to je strogo fiksirano. To su napravili tako da bi, u stvari, muzičari mogli da sarađuju jedan sa drugim. Ranije, neki srednji vek, barok, ti da bi imaš različite note. Znači, imaš notu C, imaš notu G, imaš notu D. I da bi svirao, imaš tonalni oslonac, tonalnu osnovu. To je jedna nota koju izabereš i koja ti je glavna nota za tu kompoziciju. Oko nje se sve vrti. Sad sam zaboravio gde sam krenuo sa ovom pričom. kako se on ni oslanjao na zapadnjački. Znači, tih 12 nota su tako fiksirane. Ali šta se dešava? Imaš, na primjer, ovo ti je jedna nota, ovo ti je druga nota. Da. Šta je s ovim prostorom između? Znači, to je... To je u zapadnoj muzičkoj tradiciji, znaš, praktično ne postoji. Ti sad možeš nekim glisandom ono, da pređeš preko... Čime? Glisando, to je ono kad klizi nota, razumiješ. Aha. Kažem, aha, nemam pojma šta je, ali pa, ja slušam, pratim. Tu, aha. Znači kad ide bez, nije tu, nego da, tu. Da, da. Znači, kad pređeš od jedne druge note, ti zakačiš sve te vrednosti. Ali ako hoćeš da odsviraš ovu baš vrednost, koja je između tih denota, na klaviru, šta ćeš da radiš? Nemaš ni žicu na klaviru malo da staviš kao na gitari, što možeš, nemaš na violini malo da pomeriš, nego imaš fiksirano, pap, pap, pap. Zato nisam neki fan klavijatura koje, znaš, samo ti daju limitiran izbor, evo, to ti je, što ti je, pa si ti snađi. I šta se dešava? U tom nezapadnom tonalnom sistemu ti stvaraš nove emocije. Znači, stvaraš neobičnost. A meni, ono što ja sam uvek tražio u muzici, da me ona nekako iznenadi. Da se desi nešto što nisam očekivao. A to mi on dao odmah i sve vreme mi je dao. Znaš, nešto što nisam očekivao. I onda sam, znaš, kroz vreme sam tek kasnije shvatio šta je to zapadni tonalni sistem i šta je to
beg iz njega. I onda sam shvatio zašto ja tražim to u muzici, jer sam u stvari od ranog detinjstva sam navikao na takvu muziku. I tražim to u muzici. I meni tih 12 nota u stvari dosadno. Znači ja kad slušam stvari koje se dešavaju u tom okviru, da. Okay. Čak, evo šta se desilo, zanimljiva jedna priča. Skoro su neka dva lika postavila patent za svaku moguću melodiju. Znači, pohranili su, našli su neki algoritam koji će da nađe svaku moguću kombinaciju svih mogućih nota, stavili su sve te variacije na hard disk i odnali su hard disk u Zavod za patente. To je njihov način borbe protiv copyrighta. Znaš, ako su oni već patentirali tu melodiju, zato što si imao si slučajeve gde muzičari hoće da tuže druge muzičare na osnovu naš neke melodije ili nekog rifa, ali znaš, šta je to, imaš 12 nota, brate, pogodit će se da si ponovio nešto što je neko odsvirao, ne mora da znači da si ti to njemu zabao. I sad su oni to napravili, ali to se sa mikrotonalnošću, znači sa odlaskom iz zapadnog muzičkog sistema, ne može desiti prosto. Ti možeš da napraviš potpuno nov neki tonalni sistem. Imam aplikaciju ovde na iPadu kojim zapravo sam mogu svoje skale da pravim. I šta se dešava s tim novim skalama? Ti možeš potpuno novu senzaciju da osetiš zapravo. Novu neku emociju koju nisi do sad iskusio. Jer muzika je ta koja ti omogućava da osetiš emocije. Nismo još ni sami sigurni kako to funkcioniše, ali ti kroz muziku stvarno možeš da primiš neku emociju. E, ovo su neke nove emocije. Znaš, nešto strano, nešto vanzemaljski. Uspio sam da napravim neku skalu, ovako pređem preko nje i diže mi se kosa ovde na vratu. Ježim se, samo zato što je toliko je out there, toliko je strange, da kao, evo sad me malo opet jezica prođe dok se sećam toga. Tako da me on u stvari prvi uputio, Aphex Twin, me prvi uputio ka tome da tražim nešto u muzici što nije baš po jusu, što bi se reklo. Po standardima, dakle. Mm. I ja sam Aphex Twina otkrio, moram priznam, dosta kasnije. Mm. Tek tamo negde, mislim da je to bila neka 2000-ta, recimo, ili 2001. godina, čini mi se, da sam ga otkrio tada i onda i to je bilo vreme kad sam ja zapravo otkrio celokupan Warp Records u suštini, i tu je bio onda i Square Pusher i Aphex Twin i Autechre su bili, ne znam ko sve. Mm. Ja sam to doživio, tada se to prodavalo kao IDM. Jasno, znači, da, ne EDM, koji danas je onaj radikal. Intelligent Dance Music. Intelligent Dance Music, da. Tako je. I to je mene oduvalo načisto. Mm. Posebno što sam ja tad bio baš u šablonima koji su bili uobičajeni. Recimo, tada sam strašno voleo drum and bass, na primjer, da slušam. Mm. I to je onda čuješ Square Pushera i šta se ovde dešava, znaš. I ti takozvani neparni ritmovi i nešto što je zvučalo kao, znaš, što me vrlo podsjećalo na onaj modem koji je bio 90-ih kad smo se kačali na internet. Koji nije Janis Joplin, kad je Rambo izmiksao Janis Joplin i modem. Pa, bravo. Bravo. Malo drugačiji koncept od Aphex Twina. I sećam se da su tada pričali, da su se tada kružile priču o Aphexu, da je on orta koji, ne znam, kupio neku podmornicu i da živi u podmornici. Da. Tank, šta je, ne znam, to je vjerojatno, da li to je istina ili glupost, nemam pojma. Da. Nije ni bitno, ali bila fama velika, ali bila velika fama oko njega. Da, i tada ogromno. Pa mislim, on i dalje ima kultni status, razumeš, ima kultni following, baš zbog toga što je jedan od prvih koji je pokrenuo nešto. Baš smo pričali o tome na početku. On je otvorio jedan novi prozor u nešto što se do tad nije koristilo. Znači, elektroničari su bili, znaš, od čega je elektronika krenula? Opet od nekih klasičara. Jao. Znači, ja sam imao i radio emisiju i bio sam DJ i mnogo sam muzike. Pričat ćemo o svemu tome, da. Nego sam se sad setio. Skupljio sam mnogo muzike i mnogo sam muzike slušao i konstantno mi je išla neka muzika na playlisti. I sad, između ostalih, skinuo sam i Pioniri elektronske muzike 1927. do 1960. neki. I tebra, znaš šta to zvuči? Znači, to je ono,
ortaci koji su inženjeri, razumeš, nisu oni muzičari, nego su ono kao, je vidi ovo pravi zvuk, e vidi ovim možemo da snimimo ovo kako pravi zvuk, znaš, i to je eksperimental muzika at best, razumeš, objašnjenje. I šta se dešava? Sa tadašnjom devojkom, ono, spavamo i samo me budi ona i kaže, Marko, kao molim, neki lopovi ušu u kuću i šunja se. I ja sad šta, ono, kao, fuck, idem da ga nađem, razumeš, idem po kući, nema nikog, razumeš, ono, 3 ujutru, kao, tumbleweed, dolazim kući i slušam da na playlisti ide pesma koja se čuje. I rekao, brate, nema nikog, razumeš? Ona kao, pa ne, čula sam. Pojača malo, da nije ovo. Jeste. Okay. E sad, tu se postavlja pitanje, šta onda, mislim, razbijenjem tih struktura i razbijenjem tih forma, izlazeći iz te zone komfora, s jedne strane, ulaziš u fazu eksperimenta, definitivno ulaziš u fazu oneobičavanja. Mm. Ali se onda postavlja pitanje šta definiše muziku? Znaš, gde muzika prestaje, počinju samo zvukovi koji... Da li svaki zvuk može da se tumači kao muzika ili ne? Pa i opet ću se osvrnuti na jednu drugu priču. Otišli su u neko, recimo Amazon, ne znam da li je Amazon, da li je Afrika, nije bitno, u neko pleme koje nije imalo kontakt sa ljudskom civilizacijom. To će prebiti Amazon. Mislim sa savremenom civilizacijom, da. Recimo Amazon. Da. I kažu, super, aj vi da nam kažete nešto. I pustim ovaj zvuk, jedan je neki ono raskošni, harmonični akord, znaš, ono sve lepo, C dur, brate, pa još ono preko njega, predivno, prelepo, bram, i kao okej. Okay. I pustim nešto onako disharmonično, disonantno, nešto. I kažem, znaš, ono, i kažem, e, koji vam je zvuk lepši? A u ortaci su iz fazona, tebra, ne takmiče nam se. Da. Znači, shvatam harmoničnost ovoga i disharmoničnost ovoga, ali jedan i drugi su lepi. Da. Znaš, svaki na svoj način. Oni ne doživljavaju muziku kao takmičenje, kao dobre note, pa loše note. To je nešto što je crkva nametala za zapadnoj kulturi. Imaš naš ono triton. To ti je razlika od 6 polutonova koji je ono bio bukvalno proganjan. Znaš, nisi smeo da ga staviš u muziku jer zvuči kao đavolji ton. Pa onda nisi smeo da završavaš na kvint i... To sam skoro saznao jer kao je isto neko rekao da to da li budi seksualnu energiju. Šta je kvinta? Kvinta ti je interval u muzici od 5 nota u skali. To ti je kao najčisti interval posle oktave. Oktava ti je ista nota, samo ponovljena. Tako funkcioniše muzika. Imaš 12 nota i kad dođeš do posljednje note opet kreće ova prva. Znači, da. Sve ukupno, sve one dirke na klavijaturi su ti 12 nota sve ukupno. I ti sad, samo u zavisnosti od toga na kojoj se dirki nalaziš, toliko je visoko gore ili nisko dole. Znači, ova posljednja nije. A to su bile sve iste note. Jevi ga, malo falširam šta sad. Čuti, sve je okej dok ja ne počnem da pevam, a onda sve odlazi do džavola. Sećaš li se naše epizode sa Tajlanda? Mislim da je to vrlo verovatno najkraći nastup u istoriji nastupa. Pa verovatno nije najkraći, ali jedan od gorih, definitivno. Galeb i ja smo se naime sreli na Tajlandu. Da li smo se dopisali ili smo se stvarno sreli? Slučajno smo se sreli, ja mislim, na plaži nekoj nešto je bilo. Mislim, slučajno smo se sreli. Kad sam ja došao na ostrvo, smo se slučajno sreli i onda smo se dogovorili da se vidimo, pa smo se sreli još sa nekim prijateljem, bio je mali Vlada koji sad živi u Kini, Dario je bio, tako je bilo gomila ljudi nekih, i onda smo se dogovorili da se svi nešto nađemo i vidimo. Da li se nešto izjelovilo ili nije, nemam pojma, svakom slučaju se sećam da smo ti i ja nekako sami završili u nekom resortu. U resortu gde sam ja iznajmljivo bungalov.
I pošto su oni imali neku kao muzičku binu, neki stage, ono DJ-evi o muzika nešto, ja kažem, e kao, pa ja nešto ovo muzika, kao, mogu ja tu da nastupam? I on kao, pa možeš, ajde, kao, uveče. Ali ja sam, ja sam tu poneo ovaj sampler koji je tu, Octatrack, i vokoder i možda jednu spravu, ali šta, to su neki moji počeci live acta i nisam znao šta, ali sam bio iz sezona, jebi ga, pravimo samo šta napravimo na licu mesta, to je to, to mi smo true, razumeš, nema kao, brate, kompromisa. Nema kompromisa, nema laganja, brate, ono što izlazi iz nas, to je to. Pritom, znaš, ja ne znam live, Galeb ne znam da peva, ali ja ću da radim live, a Galeb je ti pevaj. ali to je ono što ljudi ne razumeju. Šta mene, na primjer, strašno nervira kod Marku, ja to često Marko i ja pričam o tome, kad imaš film ili seriju u kome sad treba neki glumac ili glumica treba da imitira nekoga ili da odglumi nekoga ko kao peva strastveno, ali nema baš sluha, znaš. Mm. I onda peva, pa tu i tamo neki ton isfalšira, pa se svi kao nešto zgroze. Mm. Ja sam u fazonu, ako nemaš sluha, ne možeš ti da pevaš pa da tu i tamo isfalširaš, da kao ideš u nekom tonalitetu pa da ispadneš iz njega. Teško je da falširaš ako znaš da pevaš. Nije lako uopšte. Pa to, ali kažem, ali ako ne znaš da pevaš, ti od početka do kraja tako je. Ništa ne ubodeš. Možda nekad nešto, pa je onda kao... Ali to je samo slučajno. Ali to je samo slučajno. Tad se publika raduje. E, ja spadam u tu kategoriju koja apsolutno ne može nikada ništa da pogodi. Dakle, šta god da mi pustiš, ja ništa ne... Ja prosto... To je iz mene odstranjeno kao tumor radikalnom hiruškom intervencijom. Ošti kažem, brate, magic. Gledaj sad magic. Nisu mu se dovoljno posvetio. A je, znaš koliko sam puta tu priču čuo? Nedovoljno. Garantujem. To je zato što ti sebe tešiš jer ti zapravo nemaš sluha. Ja sam apsolutno antitalent i antislukista. Ja sam uporan, bavio. To može da ti se, da, definitivno. Uporan si, ono, imaš onu juneću upornost. Ako se june čuje, e pa to. Ja sam više kao onomatopeja svinja na klanju. E. Definitivno. Svinje klanje. I da, i onda sad zamislite kako izgleda situacija u kojoj ja pevam. Dakle, to je, znači, oksimoron. Dakle, ja pevam, I repuje i peva, i repuje, pevam, svinja, a ja radim veoma loš live. a ja onomatopeja svinja na klanju na vokoderu. Buđi, brzo je došlo, nije prošlo 10-15 minuta menadžer, kao ipak bismo kao pustili muziku, gosti se bune. Mada, ali to nije bio prvi put, to nije bio posljednji put da su se gosti bunili kad ti nastupaš, ja sam bio na još nekim nastupima. Sorry. Koji, molim te me podsjeti, zanima me sad. Pa bili smo zajedno na letovanju na Hvaru. Tako je. Slav Mix. Jesi ti tad bio na Hvaru? Nisi. Ne, Slav Mix. Šta je Slav Mix? Puštam neke kao poznate pesme, ali ekstremno polako. I to sad ima svoju energiju. I to, mislim, mene to vozi, iskreno. I radio sam na nekim žurkama gde je to prolazilo, gde je to pilo vodu. Znači, na 9 festivalu, na primjer, sam imao stage za 9 ljudi. I tu je bilo ono, ja puštam Elvisa Prislija, It's Now or Never, ali koji traje, znaš ono, It's Now or Never. Ali ispod toga ide, tum! Dum. I sad tu neki par koji se ljube, koji su se pronašli jedno u drugome u toj muzici. Znači, stvarno veoma, veoma jaka atmosfera, jak trenutak. Ali, ovo je sad premešteno na Hvar. Na plažu. Na plažu, na moru. I moja koncepcija da ta muzika ide od 1 do 3. Ali su oni mene nešto sve pomerali, odlagali, tako da sam ja krenuo da vrtim nešto oko... 3, 4, 5 možda čak. Govorimo posle podne. Popodne, da. Kad je sunce već palo. Kad je sunce u zenitu,
tad ne možeš tebra ništa da radiš na moru, gde god da si, ne ideš ni na plažu, znamo si negde i čvariš se i čekaš da prođe to. I tada je išlo to bi imalo smisla. Ali ovo je, mene su stavili taman kad je sunce krenulo da pada, da se diže energija ljudi, a ja rekao, ne. Ček sad. Gde ste pošli? Da, gde ste pošli? I onda su me samo i tu ugasili. Tako je, dobro si setio. Thanks, dobro. Tako da bilo je različitih nastupa, znači naravno bio sam na mnogo više tvojih uspešnih nastupa gde si dobio ono ovacije, ali ovo je bilo vrlo, vrlo specifično. Takođe znam da je bila još jedna situacija u kojoj su ljudi vrlo polarizovano reagovali na tvoj nastup. Bili su ili apsolutno ono, oduševljeni, znači do padanja u trans, da. Do toga da su bili apsolutno zgroženi, a to je tvoje koncipiranje DJ setova sa puštenjem kola. A ko je bio zgrožen? Pa ne znam sad, neki ljudi. Ja nisam imao zgrožene reakcije, ali dobro, znaš, da. Neće da mi kažu u lice, vrate, da. Iza leđa, kao vidi ovaj smaranj. Ali objasni čemu se radi. To me je zapravo Coca-Cola bila angažovala da imali su neku akciju hrana sa četiri strane Srbije. Prikupljali su kao, to jest ne prikupljali su, bila je neka neki event gde su oni promovisali to. Da. Ne samo event, cela kampanja je promovisala Srbiju i četiri strane Srbije, hranu sa četiri strane Srbije. I onda su mene zamolili da ja prikupim muziku izvornu sa četiri strane Srbije i da to adaptiram u elektronsku muziku, u moderni fazu. Da. I onda sam zapravo slušao gominu neke izvorne narodne muzike, ne bih li prikupio dovoljno materijala za to. I tom prilikom sam otkrio neka sjajna kola. Znači, imaš neke BBC-eve snimke iz 40-ih godina. Znaš, neki lik kako peva o svom jagnjetu. Znači, brate, takva muzika više ne postoji. To više niko ne peva na taj način, više niko ne svira na taj način. Vrlo, vrlo autentični snimci, veoma, veoma jaki, veoma... Vrlo, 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 vrlo snažna muzika. Veoma mi je drago da su me iscimali za takvu akciju. Da. I gledaj, ti ljudi koji me prozivaju za kolo, oni ne znaju šta je ples. Kolo je srpska plesna muzika. Znači ja samo, i pogotovo nešto što je srpska plesna muzika, to je srpska underground plesna muzika. Zato što to više nije u opticaju. Znači imaš kulturno-umetnička društva koje se time bave, ali, brate, jel ti to slušaš na nekom radiju? Da li ti to izlaziš u neku diskoteku da slušaš? Da li postoji, znaš, neki eventovi i mesta gde se to konzumira? Vrlo, vrlo malo. I zato je zapravo to prešlo u underground. Znači, sad su te izvorne pesme, izvorna naša muzika je nešto što treba zaštititi, što treba čuvati i negovati. I ja ga adaptiram u plesnu muziku, ne iz hira, ne da bi nekom pokazao kurac, nego da bi nekom pokazao kako se ode džuska tebra. Znači, gledaj šta mi radimo i kako to radimo. Da. E, s time da je twist kod tvog puštanja kola u DJ setovima... Ja ga na licu mesta napravim u tehno tebra. Znao sam da negde stvar mora da padne, ono. Bam, brate. Bam. Pa mora da bude moderna plesna muzika, razumiješ? Dakle, napraviš ga na tehno. Pustim frulicu i kao joj, nego pustim frulicu i ispod toga bije, ba to bam, bam, bam. S tim da taj bam, bam, bam ide malo brže? Pa zavisi od ostatka aranžmana, znači može da bude, ima to novo harmonikaško kolo koje je... Sad sam zaboravio kako se zove lik koji ga svira, ali onako poprilično odmereno jedno kolce, poprilično minimalno. Ima gitarica, ima harmonika, ima bas, ali sve onako... Ali ispod toga mu daš, brate, bum, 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 bum. I šta, on je nekih 87 ili ti 174 BPM-a, ali ga ja nekad pustim i na 200. Znaš, malo ga ubrzamo, šta sad? Dum, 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 dum. To sam prvi put probao pred većom publikom na Love Festu. I mogu ti reći, brate, odlepili su ljudi koji su tamo bili. Baš su se izđuskali for all the monies. Jer vidiš tu ono revere, klabere koji ne znaju da đuskaju iz kolce jer nisu to nikad radili. Ali odjednom im se pruža prilika. I oni obe ručke prihvataju. I rakatak, rakatak,
i ja isto sa njima, jer znaš, ono, mene, mene ta energija od ljudi, mene ona napaja. Da. Znaš, i onda tek kad ja nju primim, mogu da je vratim još jaču. Znaš, i kad sam vidio oni kako se raduju na to, brate, ja sam bio s energijom through the roof, razumeš? Da, da, da. Jer ako, ako se publika smara, brate, znaš, im ja ću se smaram. Nije, ne mogu, ne mogu sad. Doduše, sad kad sam prešao na live, imam za cijelo večer, imam 2-3 puta priliku da podignem pogled, da vidim šta se zapravo s publikom dešava. Znači, imam ono mnogo nekih stvari da pipnem, da okrenem, da zavrtim, da, da odsviram, da, da, znaš, izmiksujem, šta, šta god, šta god da tu treba da se radi. Imam, imam neviđeno mnogo posla nego ranije, zato sam se u stvari i prebacio na live, da bi imao neki challenge, izazov, kao sad mogu da userem nešto. Sa DJ setom ne mogu ništa userim, ali sa ovim, brate, frka, panika, ajde sad, da li ću dobro, da li neću, jevi ga, spremaj se više. E, ali tu je sad fora, koncept koji si imao onda kad smo mi imali taj nesrećen nastup na Tajlandu, se nije mnogo promenio. Dakle, da, samo ti sam si postao bolji. Samo si postao bolji, tako, tako je. Dakle, ti si tada bio u fazonu, ne sprema se ništa unapred. Pa sad, sad si sprema unapred, je, bra, ono, nije da ne spremam ništa unapred, ali, ovaj... Ali si imao koncept, ručak se ne podgreva. Da. To, je, to su tvoje reči. Tako je, tako je. To i dalje. Ručak se ne podgreva. Dakle, smišlja se na licu mesta. Pa, na, ovo što ćemo sad da izvedemo, nećemo smisliti na licu mesta. Mm-hmm. Znači, to je funkeric, ali opet moraš da imaš neki, neku, neku predstavu o tome gde si pošao, kuć ćeš doći, razumeš? Okej, okay. Ajde, reci, reci. A, a kada, kada radi neku clubbing varijantu, onda, je, onda tu mogu da, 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 da imam, brate, nikakve, nikakve ograničenja, jer clubbing je nekako dopuštati takav, takvu vrstu eksperimenta. Znaš, jer ti ako, ako dobro bije taj kick, ako dobro gruva bas, ako imaš, ako imaš lep groove, ti tu možeš, brate, da, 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 da plivaš okolo, možeš da, da ubaciš ovu temu, da ubaciš ovu temu, sad Peđa na bubnju, pa Vlada na klavijaturi, pa ako je ono neki ozbiljni tehno, tu je i, i hasher na, na, na modularu, naš, naš mnogo glava tu radi nešto na svoju ruku, ali naš, znamo gde ćemo, gde, gde idemo, kako, kako tu dolazimo, ne znamo, ali brate, znamo da će da nam bude dobro. I, i gledamo da to, da to sve vreme, da to sve me ima, ima taj neki groove. Mislim, zavisi, zavisi od, od, od toga šta radiš. Za, ali vidiš, za, to, to mi je zanimljivo, jer na jedan potpuno čudan način, odlazeći od tradicionalnog zvuka, pravi se nekako pun krug i to zvuči kao džez. U suštini, znaš, da imaš tu strukturu osnovnu, gde kao vi se razumete oko nje, kostur, i onda svako od vas odlazi odatle, pa ali se uvek srećete na toj tački jeste, da biste imali... Dosta, dosta je džez pristup ovaj, toj, tom muziciranju u smislu da, da nemamo neka ograničenja. Sad nismo, nismo svi džezeri uopšte, razumeš? Ono, Hešer ja prvi, razumeš? Dobro, Hešer, ovaj, Peđa i, i Vladimir Jelenković. Znači, ono, Vladimir je kompozitor, klavijaturista iz, iz Niša. Ovaj, pa kapiram da je on mnogo više džez nego ja, razumeš? Ja sam džez u pristupu. Ali ne, ne i u, u, u školovala. Da, ti si ovaj, ideološki džezer. Da, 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 bukvalno. E, ajde, kad, smo, kad si već pomenuo, šta je to što ćemo da čujemo sada? A koji ćemo numeru, momci? Kako se zovemo pre svega? Jesmo topčineri ili, ili ne znam ovaj... Čekaj, samo za ljude koji slušaju, koji ne gledaju, da napomenemo, da, dakle, ti si došao sinoć ovde da bi se spremio za nastup. Ne, došao sam sinoć ovde da džemujem. Da džemuješ, da. Da, bio sam i sezona kao, ajde, ovo, proveo sam u studiju posljednjih nekoliko dana ne izlazeći praktično i kako su me oni pozvali, bio sam i sezona, obe ručke ću da prihvatim i jesam. I onda kad sam bio ovde, me je malo, malo bolelo to što se nisam adekvatno pripremio za, za, za ovaj naš koncept. Ja sam bio sa zona, te bra, a što ne bi mi to uradili? Da, od pet ujutro. E, to si Kaleb. Znači, znači za, pošto on nema mikrofon, dakle, da, rekao je, da, ali u pet ujutro. U pet ujutro, tako je, zato što, pa, malo smo džemovali, pa ono, pa daš, mislim,
Da sam odmah to došao i rekao, ne bi to bila ni ta energija, znaš, da smo ovako smo, brate, već bili dobrano opušteni i našli smo se nekako muzički i onda smo mogli da uplovimo i u to. Dakle, ti si došao ovde, u 8 sati je nastupio policijski čas, nisi mogao da se vratiš kući, ostali ste ovde. Nisam želao se vratiti kući, bila je namera da se ostane. Aha, samo reci sa kime si bio u studiju. Kako se zove njih dvojica, ko su oni? Sad je to problem. Pošto ne mogu se setiti kako se zoveš. Ali prezime. Ognjen Martinović i Igor Šćepanović. I okej, Ognjen Martinović, Igor Šćepanović i Marko Milošević, a.k.a. MKDSL. Su topčideri za sam. Su se našli sinoć prvi put u životu su i probali ovaj, u pet ujutru da radite šta? Kao da izmišljate novu muziku ili adaptirate? Da džemujemo. Aha, da džemujete. I onda smo u pet ujutru došli na ideju da se mi u stvari pripremimo za nastup, da mi nastupamo zajedno. I onda smo adaptirali neke moje stare pesme i smislili jednu novu. Okej. Šta ćemo da čujemo sada? Okej, ajde Šta, ajde. Dakle, šta najavljujete? Najavljuješ? Pa najavljujem prvu pesmu. Okej. A to je? Da kažemo prva pesma. Okej, znači prva pesma koja se zove prva pesma. Da. A ne, nije naziv, nego šta hoću da kažem, još nismo sigurni šta ćemo da sviramo, dok dođemo do instrumenta vidi koji je put. Okej, ajde da čujemo. Spremite se za prvu pesmu. Ajde, spremi smo za prvu pesmu. Jebote! Jebote! Na šta se desilo juče? Znači, ono, kakav lep dan, ono, jel malo u šetnicu, vrate, ono, parkići, razumeš, ono, ortaci, ribe, razumeš, basket, pa se malo znojimo, pa ono, naš, neke ribice opet ubile, naš, i dođem kući, znaš šta se desi? Šta? Znaš šta se desi? Dakle, vidim da ste sva trojica u žutim majicama. Hvala. Jel ste to namjerno ili slučajno? Nopet, mi smo to otprilike utvrdili kad smo utvrdili da treba da napravimo bend za ovu emisiju.
Dakle, oko 5 ujutru. Čudne stvari. Ej, Ognjen je, ja mislim, primetio. Svi imamo žute majice i kao, ej, top. Kako se zove ovaj projekat? Pa za sad top čideri. Top čideri, zato što je top. Tako je. Top, top, top čina. Pa, boga mi, ovaj... dobro, ovo je za ekskluzivno u našem podcastu. Debra, od 5 ujutru, sad vi ste došli ovde u 11, mi tako smo je. U 5 ujutru smislili da hoćemo da nastupamo zajedno ovde, tako da što smo od 5 ujutru do nekih, kad smo zaboli, oko 9, 8, 9 smo zaboli, šta smo za to vreme uradili, znači pankerica, nemojte sad da tražite savršenstvo, nismo savršeni. Ali to što smo umeli da napravimo, smo napravili. Ali ste aktuelni. Najaktuelniji mogući, od 5 jutros. Da, ne mislim to, nego ste aktuelni sa temom. Sa temom, također, da. Sa temom, posebno, dakle, nemojte da idete da pikate basket na suncu sa ortacima i da se šetate po promenadama. Fasovo koronu, fasovo koronu, fasovo koronu. I mnogo sam se drapa mi glas, ali nisam mogao da izvedem to baš kako sam hteo. Znači, sad se pravdam, ono, jebi ga, šta sad? Da, kad smo već kod glasova, još jedna stvar kojom si nas izluđivao jedno vreme je bilo ono neko mongolsko pevanje. Da, tuvansko grleno pevanje. Okej, okay, reci nam nešto više o tome. Pa, Tuvanci, Mongolci, ti neki azijski narodi su provalili da možeš da koristići resurse svog tela da praviš dvoglas, zapravo da proizvodiš dva tona u isto vreme. Kako se to radi? Ti da bi proizveo neki glas, ti imaš tri rezonantne kutije u svom telu. To ti je grlo, to je usna duplja i to ti je nos. Kombinacijom ta tri i nadrživanjem određenih frekvencija, znači ti ja gledam sad da uskladim nosnu tu rezonantnu kutiju sa usnom rezonantnom kutijom, sa grlenom rezonantnom kutijom, da iz jednog glasa, pošto imam jedan glas i ja kao i svi drugi, da iz tog jednog glasa naglasim određenu frekvenciju. Mislim, zvukovi tako i funkcionišu. Nijedan zvuk ti nije samo jedan ton, nego tu imaš sijaset nekih tonova i frekvencija, iako su oni muzikalni ili ti tonalni, oni su u nekom pravilnom razmaku, mislim, ja mogu da pevam tonalno pomalo, i onda od tog zvuka ja izdajem specifičnu neku frekvenciju, razumeš, i onda nju naglašam. Kako to zapravo zvuči, da samo ne pričam u vetar. Ajde da čujemo. Ali, znači, od 8 se ili da od 8 na primjer sinoć se derem, tako da nije mi top glas ako ne uspem lepo da izvedem. Nemojte se srditi, molim vas. Napregnut mi, ne mogu baš lepo da ga izučem, ali mogli ste da čujete tu notu koja se izdvaja. Vidim da se mučiš. A? Vidim da se mučiš, rekao. Ja ovoliko znam, hoćeš ti bolje. Izvoli. Ja nisam siguran da razumem do kraja šta se sve tačno dešava tu. Pa, lakše mi je da razumem kad objašnjavaš nego kad slušam. Pa, zato sam i pokušao da ga objasnim rečima. Znači, ja fokusiram energiju grla u određenoj frekvenciji, energiju usne duplje u određenoj istoj toj frekvenciji, energiju nosa u istoj toj frekvenciji. I to se desi da ti imaš tri rezonance koje naglašavaju tu određenu frekvenciju. To je ta notica koju čuješ, nego mi je grlo mi je rovito od toliko naprezanja i ne mogu da ga fiksiram tu. I onda kad te tri rezonance spojiš, izađe ta druga nota. Ta... Viš kako mi drhti, nemam snage sad u tome da ga zadržim na mesto. To ti je jako bitno, da ti je ovaj ležeći glas da ti je jako stabilan, jer ti tek onda, jer su to veoma, veoma sitna pomeranja. Znači, šta ti unutar nosa možeš da pomeraš?
not a fucking lot, razumeš? Sline kao, ne? Da, da, da. I gledam da jezikom suzbijem što više zvuka mogu ovog osnovnog. Znači ovog njega gledam da znači jezikom pritiskam pozadi grlo i gore uz nepci zadnjim delom da taj zvuk umjesto i onda kad sam ga tu sabio, onda jezikom tražim, bukvalno kako su gore zubi i ovo su zubi, ovo je nepce, sad tu tražim. Dakle, za one koji samo slušaju, pokazuje dlanom zubi, a podlaktica mu je nepce. tako je. I kako se jezik šeta? Jezik se šeta povijen, or napred, kad je pri zubima se ispravlja, kad se povlači nazad ka dubini nepca se savija na gore i onda tu tražim u stvari zapravo ti znači pomeranjem jezika nameštam taj tu u stvari oblikujem rezonantnu šupljinu u usnoj duplji, ali to šaljem i u nos i u grlo. Znači, isto to, znači da bi ta frekvencija bila što jača, da bi ona dakle, mogla da ispio. Dakle, ti zapravo vrhom jezika, duž, usne, duplje. I vrhom jezika, znači i vrhom jezika. Vrh je, znači, ti imaš kako ti je celo grlo. Znači, ja pritiskam krajem jezika, znači onaj korenom jezika, pritiskam nazad. Onda sljedećim delom jezika pritiskam gore uz nepce, da to što više izolujem, da bi što manje tog zvuka iz grla dolazilo, a da bi on bio tiši. Jer, znaš, ako čuješ njega sve vreme boli te malo više, šta god, za onaj, znaš, onaj sitni. Nego ovaj treba da bude što tiši da bi ovaj što bolje izašao. I to je... I da li si to nekad uspio da implementiraš u muziku koju si pravio? Pa brate, sinoć. Dođi sinoć, te bra. Jeviga, ja. malo sam prećerao u želji da ovo bude što bolje. Da. Malo sam prećerao. Da, nije ti strano da prećeraš, to je sve u redu. Ali zato dođi na sljedeći specijal kad smo opet, da vidiš šta je grleno pevanje, bajo. Dakle, da se vratimo sad na temu, Aphex Twin u velikoj meri određuje smer u kojem ćeš se kretati kasnije u životu i sad to je već ogromno odstupanje od onoga što je tradicionalan zvuk. Ti sad uranjaš u putovanje neko kroz elektronsku muziku, počinješ polako da se formiraš, mislim, ono, ja kad sam te upoznao pre više od 20 godina, ti si već bio DJ, ono, u suštini, znaš. I... Kako je izgledao razvojni put tebe od dečaka koji je pripučuo Aphex Twina do nekoga koji je počeo da pravi i pušta muziku? Top, brate, moram da ti priznam. Ali mislim, znaš šta, ja sam prvo krenuo da pravim muziku. Znaš ono, došao sam, to je neka tipa 95. 6. godina. 95. idem na svoj prvi rave isto. After E comes F. Laurent Garnier, Scan X i Aurora Borealis. Wow, to je 95-a, oni čuveni. 95-a, tako da, je, u hangaru na Novom Beogradu. Imali su neki laser koji od tad nisam video slično. Dobro, ajde, sad su opet postali laseri, ali to je bio neki, brate, znaš ono, pošto su vrata od hangara bila uvek malo otvorena, barem jedan metar, on je pičio onako po ljudima, pravio one talase i onda kad se u nekom trenutku samo onako kroz ta vrata namestili su ga sigurno namerno tako da piči, on je pičio, brate, beskonačno. Znači, nisi video si kako ide i nestaje, znači, piči taj laser. I baš je dobro bilo. I to je bila prva žurka na koju sam otišao, to je bio moj drugi razred srednje. I sljedeća žurka na koju idem je Prodigy u Hali Sport, to je ista godina, 95-a. I znači, prve dve žurke na koje sam otišao su top jebenih topova, znači, the best there is. Da. I to je jako bitno isto za nekog ko se upušta u neku kulturu. Da. Znaš, da sam ja otišao na dve neke žurke gde su neki bedroom DJs puštali svojim ortacima, gde je bilo onako, ja bi bilo, elektronika ovo, ali znaš ono, 3000 ljudi na jednom, pa onda ovamo 10-15.000 na Prodigy, znači, baš sam isto zona, te bra, našao sam se gde ću. Nedugo potom, znači 96. na primjer, kod ortaka, Raša, Rastko,
Čolić, Rasko Čolić, ovaj, Linear Draft sastav. To su jedan od prvih live act nastupa kod nas što su bili. I odlazim kod njega i on na kompu, na nekom PC-u čuka Ziku. Šta? Možeš ovako da praviš muziku? Mogu ja sam, kući, kod kući, da pravim muziku. Ja, mogu ja, kao ćeš da mi daš? Da. Top. I onda sam, to program je bio Fast Tracker 2. Koliko sam tu tebra proveo vremena, to je bilo baš ono, wow. Pa onda, tokom srednje škole, ja sam bio u matematičkoj gimnaziji. Fiziku mi je predavao Zoran Raspopović, sin tadašnjeg direktora. I on je bio onako cool lik, izlazio je malo i clubbing, ovo ono, i on je došao na ideju kao da se za maturski rad iz fizike radi himna škole. molim te, daj mi kontekst svega toga, ono. Molim te, pojasni mi ovu stvar. Šta ti tačno nije jasno? Zašto se radi himna, šta znači radi se himna? Pa on je to pustio u predlog pred nas, decu, omladinu. Za fiziku. Pa on je predavao fiziku. Tako da je to bio maturski iz fizike. Pošto je pod njegovim, kako se to zove? Dirigentskom palicom. I ja se naravno javim, pošto sam ja tu kao, znaš, jeste da ja nemam baš blage veze, ali ja, znaš, kao ona Fletcher Manson, ona kriva koja ti je, kako se, imaš krivu, parametri su ti samopouzdanje, to jest vera u sebe. Fletcher Manson je. To je za sluh. Dunning-Kruger. Bravo, Dunning-Kruger. Dunning-Krugerov efekat. Mount Stupid. Da. Količina samopouzdanja je ova skala na gore, a ova na desno je količina iskustva. Tako je. I znanja. Znanja, mastery of a skill, razumiješ? Tako je, da. Ti kad na nuli si, znači nije ti upoznata ta veština, nemaš samopouzdanje, nemaš ni vještinu. Kako krećeš ti da se baviš, tako samopouzdanje skyrockets. E, ja sam u tom trenutku skyrocket samopouzdanja, bio se zona, evo, ja ću da radim himnu škole. I on je to kao, ajde, super, ti radi himnu škole. I onda kad sam došao kući, pa ovo nije nešto, ovo ne ide, ovako, ovo onako. Na kraju, jebi ga, ono, nisam uspeo da napravim to da bude zadovoljavajuće. Ali sam šta uradio? Uzeo sam, odštampao sam uputstvo od Fast Trackera na sve engleskom. Napisao, moji roditelji su u stvari napisali neki dupe uvlakački sastav mom direktoru, kako to se dešava dan dva pred rok za predaju tog diplomskog rada. Sastav je ono, kako sam ja gledao TV i naišla emisija koja se zove tipa Muzika koju volim, gde je gostovao moj direktor. I kako sam ja, Bog zna kako, oduševljen njegovim muzičkim izborom. Ja sam bio se znao, okej, ali šta je, tu je, oni su pisali, ja nisam ni to uradio, ajde. I onda sam složio to nekako, to je bilo uvod, pa je onda bio moj kao, ne znam ni tačno šta sam napisao, ali je iza toga pisalo kao i sada kao sledi tumačenje softvera koji sam koristio za izradu muzike, ali zbog neprevodljivosti nekih termina na engleskom, i ono samo copy paste, brate, rk manuel, razumeš, ono help file iz iz Fast Trackera 2, i to sam ukoričio i odneo tamo. Čekaj, uzeo si uputstvo za upotrebu softvera. Help file, tako je. Na engleskom nisam ga ni prevodio. Otišao do fotokopirnice. Jel možete ovo da mi odštampate, molim vas? 20 i nešto strana uputstva. Odjednom diplomski rad ima težinu.
Ali, pošto matematička škola nije bila neka škola da ugnjetava đake, oni su shvatili te, bra, ako ti ne želiš da učiš, neće oni da ti teraju. Tako da su bili iz sezona, pa na trud i na entuzijazam, evo ti jedan, ali kao na umetni, na još nešto sam dobio jedan, i na umetnički kao dojam sam dobio pet i to je sve u zbiru bila dvojka i oni mene pustiše sa time ja da prođem. Niko me nikad nije pitao je li šta si ti ono, imao iz maturskog u srednjoj školi. Da. Šta si oni me hteo da kažeš, brate? Šta si oni me hteo da kažeš? Čime? Pa maturskim radom, ali meni dalje nije jasno šta znači himna škole. Za maturski rad iz fizike, ono, znaš. Debra, ja ti kažem da je lik bio cool, razumeš, on je bio, ono, znaš, clubbing, ribe, zezadnje, ovo, ono. I pasovo koronu. Ne, to je ovaj što se zezao. On se tad zezao, kad je trebalo. Aha. Ma mislim, znaš šta, to je pre 25 i više godina, da. 25 godina, tako je. Ne, malo manje, 3, 4. Davno smo završavali srednju školu. Brec. Tako, 98. sam ja završio. Da. Pre 22 beše. Godine. Davno beše, brate. Pau. Dakle, ti si počeo da praviš muziku pre nego što si počeo zapravo da nastupaš. Prvo sam krenuo s produkcijom, pa sam onda neke 97. krenuo da kupujem ploče, jer sam ono, već krenuo clubbing, ovo ono, industrija, zezanje. I do 99. sam nakupio neku izvisnu količinu ploča. Što su bile prve ploče? Koje su bile prve ploče koje prve sam kupio? Prve tri ploče koje sam kupio je bio Aphex Twin, Come to Daddy EP, to jest album, što god. Ja dupla ga dupla EP, ploča. Ja ga znam koji EP, ali dobro. Come to Daddy. To znaš šta, ima 7-8 pesama, tako da mogući da je album. Znaš. Da, taj spot je radio Chris Cunningham. Chris Cunningham, jest. Ovi... on pa je bio Speedy J, Nigos Nix. I bio je Emmanuel Top, Pulsar, ne usetim kako se zove druga pesma, to je neki acid techno. Znači, ovaj Nigos Nix je tebra neka ljuta eksperimentala, ali sam veoma volao da je miksujem. Strašno je lepo išlo uz Kraftwerk. Uf. Uz Kraftwerk je jako lepo. Ej, i sećam se prvog miksa koji sam snimio. To je vrlo, vrlo zanimljiva priča iz smisla, znači, kod ortaka Gajbi, znači on je otišao iz te sobe gde su oprema, gde su gramofoni, mikser i rekorder. Ja ubacujem kasetu, pritisnem rekord i treba da stavim ono iglu na gramofon, prvu ploču da pustim, a ruke te, bra, ko žele. Trema, brate, samo što sam pritisao rekord i što hoću da snimim. Te, bra, ne znam odakle, ne znam, sam sa sobom, razumeš? Ja u čudu, brete, šta se događa jebeno? Znaš, ali samo jednostavno, znaš, ta trema nečeg novog, nepoznatog, šta god. I onda sam do 99. prikupio neku količinu proča i prikupio sam malo tog stava, kao, brate, vidi ovaj, kao, kakav je ovo prelaz, vidi ova pesma, mi se ne sviđa, sve mi se nešto ne sviđa, razumeš? I onda, brate, ću da budem taj lik kome sve vreme nešto smeta, ili ću da, ono, put your money where your mouth is, razumeš? Ako mislim da mogu bolje, let me see you try, bitch. Da. I onda sam i rekao, kao, ajde da probam ako već toliko... Znaš, ja sam tu sa pozicije muzičkog producenta, znaš, ja sam tu sudija, razumeš, ja osuđujem ovaj prelaz, osuđujem ovaj break, osuđujem ovu pesmu, brate, mrš. Mislim, mrš ja, ne mrš da, tešno. Jasno. Bio si dovoljno mlad da budeš najpametniji. Tako je, bio sam dovoljno mlad da budem najpametniji i onda sam rekao, ajde, ako mislim da sam najpametniji da probam, i onda sam probao i eto, nastavilo se. Gde si probao? Mislim, kada pa prva žurka, ne mogu da se setim konkretno, da li je klub Exil ili klub Fest? Nešto od ta dva. Uje, Exil je tad postojao već. Pa da, i to je postojao nekoliko godina pre toga. Da. Pa da, ne, pa mislim, da. Ja se prvo sam izlazio tamo, pa sam onda tek puštao. Znači, da. Exil postoji verovatno od 97. A znaš kako, on je prvo bio upola, brate. Ono, mislim da ono što se sada zove River, da je nekad bio Exil.
Uf, to ja sad već nisam upoznan sa time. Ja nisam... Čini mi se da je to što je River, da je X. Nisam 100% siguran jer sam više i zaboravio. Ali to je bio, brate, mali splavić i moje možda 4 metra u širinu. Pa je onda dobio pozadi Jan Krakić, pa je dobio sa strane proširenje, pa je onda ta trska sklonjena, još malo napravio se krov, pa ovo ono, pa je onda u jednom trenutku postao kocka neka ogromna bez veze, pa je onda ta kocka počela da se zove River i da pušta narodnjake. Ono, to je bila... Ja se sećam kad smo počinjali da izlazimo na... Mislim, splavovi kao koncept nisu baš postojali. Tako je. Kultno mesto je bio Kolos. Kolos je bio to, krajem 90-ih je Kolos bio. To. Ali Kolos se kasnije pojavio. Prvo su bili ovi mali, pa se onda pojavio Kolos. Da, ali ja se sećam Kolosa. Bio je No Name Sound. Vidiš, ja se ne sećam toga. Ja se sećam No Name-a, da. Kolosa da. I sećam se Saluna. Da, on se kasnije pojavio. Salun se isto kasnije pojavio. Aha. Bio i onaj Brod neki, ali ne sećam se. Tu su Pozers and Friends. Ono... To je No Name bio. Ne, Brod. Ne, No Name je bio onaj splavić kao Heksa Uga oni. A pored njega je bio neki duguljasti brod. Tako je, ali zar to nije bio No Name? Ne, No Name je bio... Pozas and Friends, Darko i Deki, oni tako su je, Daki, puštali... Deki, oni su puštali, da, Munze Konza, jesno. Vajstinu Konza. Oni su puštali muziku na tom nekom brodiću, da. Da. To je bio taj brodić, njega se ne sjećam kako se zove. No Name je bio prvi, pa je onda išao taj brodić, pa je onda išao... Exil pa, ili Saloon? Saloon je bio posle toga. Saloon se posle pretvorio u freestyler. A Sound? Da, Saloon je postao freestyler, a i Sound je bio tu. Sound je bio, ja mislim, od početka. Jedan od prvih je bio Sound. Da. Znam da je Sound postojao kad smo mi išli na Matursku, da smo tamo hteli da idemo, ali da je tipa bio zatvoren ili tako nešto. Da. Nije skoro bilo baš tamo tu. Tu negde pred 22 godine, recimo. Da. Recimo. I... ti počinješ da postaješ DJ, u kom trenutku nastaje MKDSL i kako? Pa 97. u računskom centru sedimo ono drugarici, ja pikamo mad, računski centar ETF-a i ovaj pikamo mad i sad nešto ne radi taj lokalni server na kome se igramo i kao neki drugi sad tražimo, idemo na netu, tražimo koji su madovi kao cool i prijavljam se neki. Kucam username i traži, razmišljam i kao urlik besnog pileta. I ovaj ortak sedi pored mene, gleda me i kao Vlada Mari zli. On me ovako tup po glavi i kao, smisli nešto originalno. I ja kao, mamu ti. Majka kaže da sam lep. Ili mama, mama, na primjer. Ovi... I to je prva upotreba. I onda je bio otpor tamo, isto to, 97. je bio otpor, delili su one nalepnice. I onda sam to napisao na nekom tramvaju MKDSL i zalepio. I na vratima od sobe i onda sam krenuo da ga koristim. Znam da prvi flyer na kojem sam se potpisao je pisalo MKDSL i sećam se nekih ljudi, brate, kao zašto ne možeš da budeš normalan, što ne staviš ime i prezime kao i svi drugi, kao ti ova neka slova, kao, ja rekao, pusti me na miru. Ali se ispostavilo jako dobro zapravo, zbog CEO, znači ti ukucaj MKDSL na netu, samo ti ja izlazim. Ne postoji ništa drugo što je MKDSL, mislim to je tad bilo samo neka slova, nisam tad znao šta je biti lako pretražljiv pojam na internetu. Ali em što me lako nalaze na netu, em što imam web adresu od 5 slova, MKDSL, razumeš, .com. Da. Nađi ti web sajt od 5 slova, sad nema ih u slobodnoj ponudi više. Da, MKDSL.com, dakle. Ali super je to ime, posebno s obzirom na tvoje pravo ime i prezime, posebno 90. godina. Mm. Pored tebe, Marka Miloševića, poznam još jednog Marka Miloševića koga smo zvali Barkley. Ovaj, pozdrav za Barkleya. I on je, ja znam da je on imao ono silne iskustva, ono vrlo šarenolika. Posebno brate, možemo da pričamo i o tome, potrajaće. Da, kao za mlađe generacije koje možda ne znaju, Marko Milošević je bilo ime i prezime sina Slobodana Miloševića, jel te? I dalje, tako je, da. Kako je izgledalo biti Marko Milošević 90. godine? Pa brate, u nekim situacijama top, u nekim situacijama... Naprimjer, ono, na ulici me zaustavljaju dva pandura
legitimišu me tamo negde oko Zelenog venca, a u to vreme imam ličnu kartu na kojoj je potpis ovlašćenog lica S. Milošević. Da li je neka Snežana, da li je Sima, nije bitno, ali da, Marko Milošević, potpis ovlašćenog lica S. Milošević, i oni me sad legitimišu, ja im dajem ličnu kartu, oni gledaju, gledaju ličnu kartu, gledaju mene, znaju da ja nisam taj ortak, ali vraći mi ličnu kartu, kao ajde, samo produži. Pusti čorava posla. To je bilo cool. Da. A onda je bila tipa neka grupna viza za Grčku preko Jugopetrola. Burazir mi je radio u Jugopetrolu i 200 nas treba da idu u Grčku na more. Od 200 aplikanta za vizu, dvoje su odbijeni. Marko i Slobodan Milošević. Od kojih je Slobodan Milošević beba od godinu dana. Ali, da. Ali bože moj. De, jeli, znači kakav je sad to moment? Rodi se nekome dete, jel tako, u vreme kada je Slobodan Milošević Slobodan Milošević, i ti se prezivaš Milošević i daš detetu ime Slobodan. A deda mu se zove Slobodan. A po dedi kao. Ne znam, ti, ali... Da, mislim, ima smisla. Obrt na priču, jer sam ja tako razmišljao, pa sam došao i do ovog. Znači, možda je moralo tako da se zove jeboga, jebo političku situaciju. Deda se tako zove. Pa moguće, čoveče. Ne znam. Kad si već pomenjao telefoniranje radijskim emisijama, Radio Pančevo i tako dalje, učestvovanje u kvizovima, ovo, ono, setio sam se da je svojevremeno postojao na Radio B92 kviz koji se zvao, kako se zvao beš ovaj album Sex Pistolsa? Velika rock'n'roll prevara. E, jeste, jeste. Velika rock'n'roll prevara. I to sam zvao par puta, ali nisam bio toliko dobar u rock'n'rollu nikad, razumeš? Da, da. Elektroniku baš i nisu tehno puštali. Istina. I onda nisam mogao tu da uopšte prismrdim tim ekipama koje su tu dominirale. Gordon Paunović i ekipa sa Radija B92, generalno Bože i Vlada, Bože i Vlada i tako dalje. Bože i Vlada, oni su vrlo rano prisvojili i razumeli elektronsku muziku među prvim u ovoj zemlji, definitivno. I bili su odlični promoteri tog zvuka. Znači, i na radiju i na žurkama. Mene i Boža prvenstveno, ali i Vlada i Gordon su zasluženi za dobar deo moje muzičke edukacije. Pored Vlade Lepjafa, koji mi je komšija, sprati ispod mene, dalje živi tamo, ja ne živim. Koji mi je, on je stariji od mene 2 godine i on je slušao sve to, stalno mi je dobavljao novu muziku, slušao je Aphex Twina, slušao je taj rani trance. Znači, ja sam non stop imao izvor veoma kvalitetne muzike u sebe, da li to iz komšiluka, da li to od Gordana, Vlade i Bože. Znaš, Božine setove sam najviše volao jer je on bio ta sirova energija, ta ono nekompromisna sirova snaga, ali pametna nekako, znaš, nije bila ono jeftina rešenja muzička koje su tu bila, nego znaš, stvarno, jer šta, kako sam ja uopšte izgledao na žurkama kao nackli, znači to je bilo toing, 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 za one koje ovaj sad slušaju i dalje se dešava ono toing, toing, toing. Znači, do toga da dolazi kod ortaka neki lik i pita ga, tebra, gde ima da se završi ono što onaj lik šljaka? Znači, ne zanima ga šta je, ne zanima ga koliko košta, samo daj mi isto što i on uzima. A pritom ja straight ko letva. Nego šta se dešava? Tad je svet elektronske muzike bio jedna neistražena teritorija. Bila je naš sve novo, svaka pesma je bila svoj svemir, svemir novih zvukova koje nikad nisi čuo do tada. Da. Sad to prosto naš je opšte mesto i nemaš takve zvukove. Ali tada je bilo malo drugačije jer naš, ti kad pređeš iz pesme u pesmu, počinje nov trip neki, jebote, šta se jebeno dešava. Znači, vidi ovaj zvuk, nikad ga nisam čuo. Vidi ovaj zvuk, nikad ga nisam čuo. Zato setit ćeš se ono, kad sam rekao iznenađenje, ovaj, da te kupilo kod mene, jer ja to tražim od muzike, da me iznenadi. Jer kad mene muzika iznenadi, to me u stvari najviše vozi. Kad se desi nešto, brate, što nije po standardu, nije po očekivanjima, ali je dobro. Da. Znaš, ne ono samo ali je dobro. Ne, kao daj iznenadi me, ali me iznenadi tako da me dirneš, iznenadi me kao
kvalitetno me iznenadi. Da, to je velika razlika između originalnosti i autentičnosti, odnosno ne razlika, nego originalnost može bude dvojaka. To što je nešto originalno ne znači da je dobro. Tako je, tako je. Dakle, ne stavlja se znak jednakosti između originalnosti i da je nešto dobro. Vrlo često nešto sasvim originalno je banalno. U velikom broju slučajeva. Mm. Ali da budeš originalan, zaista autentičan, ali da to zvuči dobro, e, to je ono što izdvaja velike umetnike od onih koji to nisu. Mm. I vrlo često je ta originalnost banalna. Mislim da Chili Gonzales čak ima neko izvođenje gde je nešto kao repuje pa govori. E, sinoć sam im puštao Chili Gonzales, ali ne to kad repuje i priča, nego i znam na što misliš, ono kao objašnjava onoj ribi da kako muzika nastaje. Electronic Beats Festival ima, pa je nastupao sa klavirom tamo. Okej. A ovo na što sam njima puštao sinoć je onaj Piano Battle, jel si gledao to? Nisam gledao. Nisi gledao Chili Gonzalesa Piano Battle? Ne. Dragi gledalci, i vi morate da ukucate sledeći search term. Chili Gonzales Piano Battle. I verovatno prvi klip koji izađe na vrhu kao. Pa na šta, ima ih nekoliko isečaka, ima jedan od 59 minuta gde je ceo taj battle. Šta se dešava? Imaš dvojicu pijanista. Imaš nekog Francuza, veoma ono školski pristup, posvećenost, treninzi, klavira, ovo ono šta sve. Ne znam, pričaju na francuskom ništa, nisam, ne sam školovao. I, znaš, kako se pojavljaju, tu su dva ono velika koncertna klavira, znaš, on je u odelu, on je sve pet, on je zategnut, znaš, ono, top shit. I dolazi Chili Gonzales u trenerci sa znojnicom na glavi, sa ono, peškirom oko vrata i belim rukavicama. Znači, on se bukvalno spremio na battle. Došao je trening, da se znoji. Da, tako je. I sam taj kontrast i da čuješ šta on svira u odgovor na svirku ovog lika, baš je jedno zanimljivo iskustvo. Treba pogledati. Može dosadno da se gleda taj ceo klip od sat vremena. Ovo je, ali može uz preskoke, ono, zanimljivo. A verovatno ima neki highlight reel, dakle, ono, na kojem pa mogu da gledaš. Pa, ima neki izdvojene, ali svakako ga vredi pogledati. Chili je, koliko mi se čini, sam sebe naučio da svira klavir, jel tako? On je nešto samouk. Nisam siguran. Mislim da sam slušao neki intervju njegov da je rekao da je samouk. Moguće, nisam ali ne garantujem to, ne držite me za reč. U svakom slučaju, ta scena 90-ih godina, pored toga što je sve bilo novo, definitivno pominješ acid, pominješ trance. Sav taj techno u suštini je bio acid, bio je trance i onako zvuk. Nije. Znači imao si ti jasno definisano tada. Tad je nije toliko postojala ova sve uključenost žanrova koja se sad pojavila. Tad si imao jasno određeno, ovo je trance, ovo je techno, ovo je house, znači dosta su bile jasno iscrtane granice, jer, znaš, tehno je bio ta sirova mračna snaga koja gruva, trens je bio ono raspirlita, on se ugasio tamo 94. 5. već, pa je onda prešao u onaj, mislim, taj pure trens, stari trens, old school trens, on je tamo, tako do neke 94. bio aktualan 95. A onda se pojavljuje taj goa trens i psihodelija, koje su nova grana toga bila, dok se tehno držao svog stila, house svog stila, znači house je bio to više, ono, opušten neki vojbah, tehno onako zategnuto, jako, strana, neka nova vanzemaljska muzika, razumeš, ono, tako da... Mislim, po priči Jeffa Millsa, na primjer, koji je jedan od rodonačelnika tehna, on je to video kao naš, ono, muzika za komunikaciju sa svemirom, razumeš. Tako da nisi imao toliko slobodnu interpretaciju, znači jasno se znalo. Ja sam, na primjer, mnogo elektro volao, ja sam i jedan od ljudi koji je zaslužen za uzizanje elektroscene kod nas, na primjer. Pa to je baš smešno, mislim, zašto mi je smešno? Zato što se kasnije Electro Clash mnogo vezivao za modu. Aha. I ja sam bio ikona tog pokreda. Pošto svi znamo da si ti ono fashion guru. Fashion anti-ikona, da. I ja sam bio, znaš, nekako najneočiglednija osoba za izbor kao
naš idola tog, tog celog pokreta, a jebi ga, bio sam dobar DJ, razumeš? Da. I onda to se nekako i u stavi moj karakter i u sve... Okej, prihvatili su me ti, naš ono, u basementu, to je bio pik tog elektro... Ono je letnji basement ili zimski? Zimski, u zvezdi, da. Da. Ovo, to je bio neki pik tog elektro trenutka i celog vajba. I tamo je baš ekipa ta, fashion yes. Da. Skoro ceo taj basement je bio fashion yes. I ja u Carnex majici, pa ono, Dedeor Novi Sad, pa... Chipsi i to. Da, ne znam li chips, nije chips tad postoja, nisi chips. Imao sam discount Hemic Kikinda. Ta mi je bila draga. Znaš, i ono, znaš, često u nekim iscepanim trenerkama, poderan, ono, zarastu neke kose, brade. Meni to sve bilo, naš, nebitno. Meni je bitno muzika, meni je bitno to sa čime se zapravo zanimam i šta prezentujem. A ne prezentujem sebe, nego prezentujem stil, prezentujem zvuk, prezentujem vibe. Da, furao si anti-stil u suštini na neki način. Da. Zanimljivo je to zato što ti i posle zajedno si radio sa DJ Flipom, odnosno Filipom Miloševićem, vas dvojica ste furali svojevremeno, tako sam vas ja barem video i mislim da vas je širi deo javnosti tako video, kao neki break beat u suštini. To je Filip, ja sam se baš zbog toga što se on opredelio za break beat, baš sam to zaobilazio. Mm-hmm. Da bi naši setovi bili raznoliki, razumeš. Break beat, on je bio break beat, ja sam bio više elektora, razumeš. Da. A koja je razlika između break beata i elektra? Break beat je kao ono, dobro isproduciran, a u elektro su dobre ideje. Da. I onda je bila čudna, u stvari, izvini što te prekidam, samo da završim misao, bila je čudan spoj, jer ovaj break beat sabija produkciju i onda puštam neku kao ziku, koja je meni gotivnija zika, ali, brate, ono, produkcijski padne, brate, sve padne, ono. Ali vas dvojice kad ste radili back to back, to je uvek zvučilo dobro meni, znači nije... Pa zato što smo dobri, ono, nego, znaš, ono, ja ti govorim koji su iza kulisa bili problemi, ono, da to stvarno zvuči dobro. I onda sam ja morao da se snalazim kako ja da sa tim loše isproduciranim elektrom da stignemo ovu top produkciju breakbeata, znaš, jer ovi sa breakbeata nisu se toko cimali oko ideja, ali, brate, imaju sound, jebe majku. Ovi iz elektra, oni su kao, ono, tripuju se kao, jao, znaš, ono, daj ovde sad neku devetku da stavimo, pa znaš, neke kompleksne akorde, kompleksne progresije, mislim kompleksnije od ovoga, ne govorimo o klasičnoj muzici, molim lepo. Ovi, tako da, bilo je zabavno, izvini, prekinuo sam te. U to vreme, kad ste vas dvojica počeli da radite, kad ste radili back to back i kao kažem opet, zvao si radio stanice, učestvovao u nagradnim igrama, i ti si u jednom trenutku, verovatno zajedno sa Filipom, završio na Radio B92. Tako je, zapravo i njegova ideja bila da osnovimo emisiju u Joroku, ojde, why the fuck not? I držali smo je nekih 10-11 godina. Mislim, to je i razlog zašto sam ja toliko mnogo muzike, zašto sam slušao i one rane pionire elektronske muzike 1927. do 1960. Da. To je ceo naziv albuma. Prosto da bi popunio materijal za DJ set, da bi popunio materijal za radio emisiju, ja sam bio u obavezi prema sebi da slušam novu muziku 8 sati dnevno. To je bilo naš ono konstantno istraživanje šta je novo izašlo. Dosta sam koristio, na primjer, Funky Souls forum ruski. Funky Souls, čoveče. I bukvalno svako izdanje koje je imalo primesu elektronike u sebi sam skidao. Znači svako izdanje, i to dugi niz godina. Bukvalno svako na onom njihovom blogu koje piše elektronika, open, download, presluš. Koliko danas neverovatno zvuči to vreme, ali opet zapravo prava underground muzika se i dalje veoma teško nalazi jer je na streaming servisima uglavnom nema. Da. Znači ti dalje moraš da koristiš za elektronsku muziku recimo Soulseek, koji ono, ne pamtim kad sam ga uključio posljednji put. I sećam se na ovog Funky Souls, ono, Skačat file. Znači, jeste. I Yandex.ru. Morao si da naučiš ruski jezik. Da, barem malo, da znaš gde da klikneš.
jer je ono sve na ruskom i sad... I to nije jednostavno tako izgledalo. Znaš, sa aspekta današnjeg korišćenja softvera, društvenih mreža, govorim ove vreme pre društvenih mreža, sa aspekta današnjeg korišćenja društvenih mreža i koliko je sve olakšano, je olakšano i dizajnom napravljeno. Baš zato da bi se svi priključili. Da. Jer, znaš, ono, mi smo sad dosta više, što bi se rekao, computer savvy od nekog ko da. Prosto, naš, je tek došao tu. Čak iako su ovi klinci rođeni u netu, naš, ono, ako zna da uključi Facebook i YouTube, naš, neće znati mnogo toga pored toga da uradi. Jebi ga. Da. Zato što nekako korisničko iskustvo na samim softverima, na tim sajtovima, jer to rano doba interneta, je radikalno drugačije od ovog danas. Mm. Jer bez obzira što si se snašao da odeš na neki sajt, to ti nije olakšavalo korišćenje tog sajta. Da, i taj sajt ima svoje cake i svoje... Tako, i tad je bila fora da svaki sajt ima nekakav svoj poseban dizajn, da smo se ložili da odlazimo na sajtove samo zbog dizajna. Jest, da je to bila posebna umetnička grana. Da. Wow, vidi ove. Uj, šta su napravili. Da. I onda je bila fora da zapravo svako dugme, odnosno svaka stavka na sajtu, da budu originalni u načinu na koji se ona koristi. Tako da nisi imao univerzalnost jezika u korišćenju. To baš ne znam. Znači, bilo je... Da, nisi imao neku standardizaciju. Nije bilo standarda. Nije, kao. Nije ovo bilo dugme, standarda na primjer, uvek isto. Da, ove tri crte i ovo ono na... Toga nije bilo, da. Nije bilo. Ali opet si imao neke šablone po kojima su se pojavljivale stvari i gde su se pojavljivale. Znači, nije bilo baš potpuna anarhija, nego si imao, na primjer, gore neki meni iz koga možeš nešto da klikneš, pa te on vodi negde drugde ili ti ispade neki drop down. Znači, u suštini se to svodilo na isto, samo gde se to nalazilo i kako se zvalo. Ne pamtim su bili u tom ranom internetu drop down meni, toga nije bilo. To je došlo nešto kasnije, ono, sa razvojem flasha i to. Moguće, znači. Moguće. Ali se sećam tačno kada naletiš na sajt, trude se da budu originalni, trude se da imaju nekakav poseban dizajn i još ako je na drugom jeziku... O, oproštanje, brate. Znači... Jesmo li za jedan muzički intermezzo? Može, ajde. Ajde, da čujemo. Šta ćemo sad da čujemo? Sad ćemo da čujemo lice i oči. To je zapravo... PG-13. To je zapravo dupe i sise, ali da ne bude da ne bi morali da se cenzurišu. Okej, ajde. Da. Kako je to? Zbog čega je to? Šta? Šta kao to nešto? Da bi ti mogao da monetizuješ ovaj video. A, ako je dupe i sise, neće moći... Pa mislim sad sve manje i manje. Okej. Nije dupe i sise. Šalili smo se. Nego lice i oči. Lice i oči. Hajde, čujemo lice i oči. Thank you.
Lice i oči. Lice i oči. Lice i oči. Želim da diram tvoje lice i oči. Ne, sad nema diranja, vidiš, dva metra distance. Moramo da se držimo... Da, zaboravio sam da isključim vokoder za to poslednje, ali ne smem, ali to zadnje reči su, ali ne smem, baš zbog aktualne situacije. Jer, znaš, ono, dosta intimno da nekom diraš lice i oči. Oči posebno. Znaš... Potpuno intima, što bi se rekao. Kao, znaš, nije baš da svaki dan nekome dodiruješ oči. Da, znaš. Pa. Ipak, znaš, iako je PG-13, ne smemo je baš lišiti sveg. Mm. Nego, sa pesmom Dupe i Sise si imao jednu vrlo burnu životnu epizodu. Jel to i dalje, jesi ti završio s time ili to traje? Mm, to i dalje traje. Ja sam i dalje u sudskom postupku. Okej, okay, ajde samo reci sa ljudima o čemu se radi, da ne, bismo, ne moraš da ulaziš previše u detalje, zato što je pa postupak ništa, i dalje u procesu. Pa ništa, televizija Happy, to jest emisija Parovi, su baš gotivili Dupe i Sise, jer nekako se, znaš, baš je himna njihovog postojanja, realno. I koristili su je kao nešto što njima pravi dodatni sadržaj. Znači nisu je koristili kao prostu muzičku numeru, nego naš, ono, bukvalno su koristili da bi izazivali ukućane da ili da džuskaju ili da prave incident ili ovo ono. I dobro, to meni šta god. Neko mi je rekao za to još u Mintu, tipa 2011. kao da oni baš besomučno koriste tu pesmu. Meni bio kao, e, top, nek koriste do jaja. Ovi. I onda posle toga se desilo da je, pošto su je toliko forsirali, Bora Drljača je prepeva u narodnjak, kaže u nekoj emisiji kao ne, neko tu, Dupe i Sise, a, Dupe i Sise, a, to onako nešto, znaš kako bi ja to otpevao. I onda prepeva na narodnjački i kao, čija to pesma? Peđa the Boy. Čija pesma? Peđa the Boy. Ovi, svi u kući govore kako je to pesma Peđa the Boya. Međutim, nije. A Happy televizija se nije ogradila od toga. Znači, nije se, i onda, znaš, te bra, okej, okay, znaš, ajde, dajte, vaša televizija mene kao da ponižava, em kao koristi moju numeru, ajde nešto da budemo dobri i vi i ja, kao nešto se dogovorimo. Oni nisu imali sluha za to. Pa sam ja onda došao sa advokatom, sa mojim prijateljem Filipom Backovićem, onda smo otišli tamo, uručili im opomenu pred utuženje, odneli smo im zabranu emitovanja moje muzike, nismo ni tada uspeli da se dogovorimo, odneli smo slučaj na sud sa svetom zabranom. Sveta zabrana. I onda se, i pored toga su oni u programu, nakon te zabrane i svega toga, se desilo da u nekoj od tih emisija, od tipa muzičkog segmenta koji traje 12 minuta, 10 minuta ide Dupe i Sise. A Dupe i Sise traje 3 i nešto minuta. Znači oni su morali 3 puta uzastopno da puste tu pesmu jednom, pa drugi put, pa treći put, da bi ona uopšte toliko definicija trava. Preterivanja. Definicija preterivanja. Tako da, znaš, u dosta sam dobroj poziciji pregovaračkoj, jer oni su preko moje zabrane da vrte tu muziku, da, opet pustili to, znaš, ne samo tu, nego je posle još u nekoj emisiji se nedavno puštala. Imaju još neku tu emisiju tipa Parovi, ne znam kako se zove, ono. Da, znaš, ne znam. Reality neki to. Reality, da, još da. Jedan. Ovo, i tu se isto vrtelo, tako da, znaš, ono, trenutno smo u sporu, ali, znaš, na... M sam u pravu, M su oni u krivu. Dobro, želim ti da se taj spor završi pa, naš, najbolje traje dugo, moguće. Naš, mislim da je kraj 2014. početak 2015. To je 5-6 godina, već se to provlači kroz sudove. A šta se tu dešava? Tu se kupi kamata na kamatu, te bra. Da. Njima neće biti dobro kad se to završi, razumiješ. Dobro, nemoj da pričaš previše o tome. A da ne, u smislu cifra koju budem dobio bit će veća za tu kamatu u svakom slučaju. Da, jebi ga. Nadam se da će biti dobra cifra i da ćeš njome moći da obezbediš sebi neke lepe stvari u životu. Ja sam i za to da se dogovorimo, znaš, nisam ja debil, ali moraju oni da se dogovore. Znaš, mora, za dogovor su potrebne dve strane. Da. To je ta epizoda sa... Neverovatno mi je to na koji način se ljudi odnose ili ne odnose prema autorskom pravu, prosto autorskom... A da, mislim, to je kod nas isto... Prema autorskom delu kao tako. Ovo je moralno pravo zapravo. Oni su sa autorskim pravima pokriveni od strane Sohoja. Oni, Soho im sve dozvoljava. Iako oni ne koriste tu muzičku numeru za tu upotrebu koja je namenjena, znači oni
pokolom prave sadržaj tom pesmom. Znači nije baš kao da su pustili muziku da bude pozadinska neka da. Pratnja, nego je jedan od aktera tu. Znači nije baš fair use, razumeš? Ali ovo je neko drugo, ovo je moralno pravo, brate. Oni su prvo rekli da to nije moja pesma, a onda posle su preko zabrane još opet pustili. Da. Tebra, ono, znaš, to je već bezobrazno. Da. Da, to je zaista. Da. Apsolutno se slažem s tom i mislim da treba da budeš kompenzovan na pravi način i da takve stvari treba da posluže kao primer na kako da se... Da, kod nas i nema mnogo takvih slučajeva, zapravo i to je jedan od problema, jer znaš, nemaš na kom osnovu da odrediš ni količinu kazne, ni ovo, ni ono, tako zapravo, da. Zapravo, ne bih se složio da nema toliko slučajeva, recimo šta se 90. godina radilo, znaš, više od 90% celokupnog muzičkog tržišta 90. godina je bilo u potpunosti piratizovano. Ovo je moralno problematizacija pravo, to... ne autorsko. Molim, a moralno? Aha, moralno, ne autorsko pravo, zato što je autorsko pravo zaštićeno. Ja sam tu pesmu prijavio Sokoju, a oni prijavljuju Sokoju svoje košuljice, ovo ono, oni su tu kao čisti što oni koriste tu pesmu. Da. Ali oni sa druge strane nisu čisti. Na koji način je koristi, šta su uradili sa tim? Da, da, da. Znači nije... I ovo sad što su na zabranu, celu tako je, tako je, ponovo. Znači ono, njihov ceo postupak prema meni i prema toj pesmi, to je ono što je ovde sporno. Nije sporno sad oni što koriste tu pesmu. Da, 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 da. Znači ja sam je i prijavio u Sokoju da bi ljudi mogli da je koristi za nešto. A sad to što je to pesma koju sam ja pravio za upotrebu u klubovima, koji možda nije mesto na televiziji s nacionalnom frekvencijom. Okej, okay, naš sad dupe i sise nisu neke strašne reči koje su naš mnogo strašnije stvari smo čuli i videli. ne smo čuli i videli, nego su postali deo standardnog ono govora. Da. Jer prosto naš dupe i sise je možda nekad bilo tabu, ali sad jebote više nije. Vidi, govorim jebote ko ništa, razumeš? Da. Ono, a to je zapravo psovka, ako ćemo realno. Da. Znaš, sranje nam je isto opšte mesto. Puno opštih mesta imamo. Pa puno opštih mesta i sve su psovke neke i kao, brate, okay, get over it. Znači, to je sad kako govor funkcioniše. Da. Znači, neće se to promeniti zato što je kao, nisi valjda rekao, zajebava me. Šali se sa mnom, ma idi u peršun. sećam se kako je ovaj Zoran Jeremić, moj nastavnik iz osnovne škole, Anton, ne mogu da setim kako se zove lik, osnovna škola, ipak prvi do četvrti razlog, on je rekao, nastavniče, tipa sekula me zajebava. Ovako, oči ovakve, pobesne okrede, što si rekao, pa kao, zajebam me, ovo je misli sad će ovog da stigne kazna nebeska. A, sorry, ja se uzbudio sam se. Anton misli da će sekulu da stigne kazna nebeska, ali avaj, ne lezi vraže, ovako ga diže za glavu, razumeš? Nastavnik diže učenika za glavu, ovako rukama ga uhvati za glavu i diže ga, ko si reče rekao, zašto psuješ, znaš ono, besan kao ris, ali to je stara garda, to više, znaš, ne pije vodu, jer prosto, ako je opšte mesto, brate, šta sad, ovaj što je opsovao, ćeš ti da ideš da isprljaš svaku krivu drinu, hoćeš malo sutra, mislim, ne možeš. Idemo dalje. Idemo dalje. Gde smo stali sa muzičkom? Radijska emisija, tvoje nastupanje kao DJ, saradnja sa Filipom, emisija Idemo na Mars. Idemo na Mars, za one koji ne znaju. I žurke su nam se tako zvale, organizovali smo gomilu žurki. Jel te žurke dalje postoje? Pa ponekad, ono, naš Filip sad DJ-iše više onako iz hobija, znaš, nije mu to glavna okupacija. Pa i nema toliko vremena i energije da se posveti tome. Uglavnom je on bio taj koji se za to brinuo, koji se brinuo oko organizacije, koji se brinuo za ovoga. Da, ja sam bio onaj kao... Gdje se pojaviš? Pa da, pojavim se i rešim probleme tehničke, rešim... Neočekivana sila. Nije neočekivana sila, nego, znaš, on je uvijek bio bolji u organizaciji stvari, a ja sam bio bolji u tim nekim kao... Da. Konkretno rešavanju problema, razumeš, koji se na licu mesta mogu rešiti ili kao ono zezanje. Dakle, ti počinješ, u kom trenutku polako počinješ da prelaziš sa DJ-inga na live?
i kako se ta, kako se ta ideja razvija i evolucija tvog live nastupa? 2005. ili 2006. Mislim, pazi, ja sam prvo i radio live, možda nisam prvo radio live, možda sam prvo radio DJ set, ali su mi live nastupi bili jedni od prvih nastupa koje sam imao. Prvi nastup u industriji mi je bio live nastup. Znači, i to je kako je live tad izgledao. Ti doneseš desktop, staviš ga tamo negde, staviš monitor od desktopa na pult, onda učitaš taj WAV koji si renderovao Gajbi, koji je ceo live act, u stvari ono, moja muzika kompilirana u Acidu, tad sam u Acidu ono, slagao to da ima tok jednog seta, i onda tako 45 minuta toga je bio moj live, ja pritisnem play, i to tako ide, ja sad tamo stojim, brate, i Blaine, i ide muzika, ja znaš, nemam nikakvog apsolutno uticaja na nju, osim mogu da znaš ono, bas srednje visoke, da munjim ili ne munjim, razumeš, to je da. Ono što mogu da biram, i sad, brate, dosadno mi, znaš, bukvalno došao sam tu i da stojim, ajde da uključim Wipeout, i uključim Wipeout, igram Wipeout. Čekaj, igricu Wipeout. Igricu Wipeout, tako je. Pa te, bra, ono, glupo mi, razumeš, ono, samo da blame za pultom i da ništa ne radim. Ajde, kao, pustit ću igricu. I pustim igricu i sad igram Wipeout. Znaš šta je Wipeout? Znam, ona letelica što ide kao... Letelica ide kroz neki tunelčić i zanosi levo, desno, non stop su neka skretanja. I kako je sad neko zanošenje, skretanje, tako si ja malo zavijem u stranu, levo, desno se zavijem. I kako se zavijem levo, desno, tako bi publika. Ej! Ja kao, a ne, seri. tako da je to jedan od ranih trenutaka gde sam skapirao da je showmanship dosta bitan faktor da kod izvođenja i puštanja muzike. Zato verovatno ono, se i ja ponašam tako za pultom slobodnije, jer sam video da, znaš, ako ja džuskam i publika će da prekrene da džuska, nego ako sam ja samo nešto ono, Wipeout-e, hvala ti, razumiješ. Wipeout-e. Koliko je bre težak bio taj Wipeout kad smo već kod njega? Kako? Koliko je težak bre bio taj Wipeout kad smo već kod njega? 13 kilograma. Ne znam šta težak. Koliko je teška igrica bila? A nisam ja toliko igrao to. Nego tu sam bukvalno, znaš, nisam znao šta da radim i znao sam da imam to, da neće mnogo procesa zauzeti od tog kompa i kao, pošto je tad već bila stara igrica, ajde kao to ću, znaš, nisam ja nešto puno igrao, nego bukvalno da prekratim malo vreme, jer stojim ispred kompa i tačka. Ništa, bukvalno ne mogu da radim. I kao, ajde ovo, i kao, ej. I onda sam... Tako, imao sam neke live actove, da, na primjer, Vrati moje majke nakit koji ćemo izvesti za kraj. Sam prvo izvođenje je bilo tipa 2001. drugi u akademiji. Imao sam live act sa Mistake-om i da se ne ponovi to da ja samo stojim, brate, iza desktopa, pošto i dalje to bilo desktop, monitor, play, da se ne ponovi to gde ja samo stojim, brate, iza tog desktopa i ne radim ništa. Rekao, ajde da pevam nešto. I onda sam napravio taj neki, tu neku matricu koja mi se sidala, i sad ne sjećam se kako mi je došlo do tog teksta, ali znam da sam njega pevao. Ali sam ga pevao onako... dosta izražajno, znaš, ja sam tu vrištao, plakao, znaš, možda se malo bacao. Možda se malo bacao. Pa znaš šta, ne sjećam se ono, konkretno, znam da sam vrištao, znam da sam plakao, znam da sam se drao, da sam molio, da sam preklinjao, razumeš? I da je drugarica posle toga napravila paralelu sa Satanom Panonskim, kao da... Koji je na akademiji iste te stvari radio, samo se on isekao malo. Pa da, on se malo isekao, nego kao naš... Ja sam joj predstavio neku energiju koja je bila srodna njegovoj, da je prepoznala neku tu iskru u meni, ono, što je meni isto bilo kao cool, ne seri, kao hvala ti. I onda sam znaš, to nije bilo realno sa tim live actovima, znaš, ono, šta ja tu da radim, jer je oprema bila nepristupačna, nisam o tome čak ni razmišljao, razumeš? Nego je bilo kao, ajde ploče. Ploče su lakše, jer ploče ti treba ono 10 maraka po jednoj. No. To ćeš da skupiš, znaš, ono. Ja sam imao i tu
sreće u nesreći da mi je ćale umreo kad sam bio mlad i da sam ja tad bio na faksu i da sam ja primao njegovu penziju. Znaš, umetnost treba mecenu. Da bi se lepo razvila, znači treba joj jebote pokrovitelj. Znaš, da sam ja imao svakodnevno odlazak na posao da bih mogao da izdržim sebe, da bih mogao da prehranim, da bih mogao da imam pare za ovo, za ono, ne bih ja ovo radio. Da. Znaš, prosto ne bih mogao toliko vremena, truda i energije da uložim u sve ovo, jer je to neizostavan deo, jer bez toga ništa drugo ni neće se desiti. Nego sam ja imao tih nekih 300 maraka mesečno i ja sam mogao, brate, da priuštim sebi da kupujem 30 ploča mesečno, znaš, jer ja sam se oblačio u, znaš, reklamne majice i to mi je bilo top. Iznošene trenerke, top. Znači, nisam pio, nisam pušio pljuge, nisam se gudrao. Znači, sam novac sam trošio na ploče i na hranu. Tu je bilo gde su mi otišle, zato sam i mogao da stvorim dobru kolekciju ploča, zato sam i mogao da postanem DJ, razumeš, zato sam i mogao da napravim to što sam napravio. To je ta sreća u nesreći, znaš, jebi ga, ono, ćale mi je ostavio amanet ovo čime se ja bavim. Da. Da on to nije uradio, pod navodnicima, ne bi bio tu gde jesam. I onda... Vreme se nastavlja, ja krećem da radim na 3 gramofona, na Rosama, Richie Hotin, ja puštam muziku posle njega, Entrance je bio festival, a Rose su ti inače podmornička baza i pult je bio postavljen tako da je bio uz zid tog, nije planina, ali brdo, uz zid brda i jako visoko je bio pult. I ti gledaš u ljude i tu je bilo nešto između 2 i 4 hiljade ljudi, iza njih more i u nekom trenutku sviće. Znači, to je jedna od najlepših scena koju sam ja doživeo za života, ne za DJ-inga, za života, razumeš? Ono, ja puštam muziku, ovi dole, ali ne što puštam muziku, nego što sam u tom trenutku ono, napet ko sajla. Znači, tu je Richie Hotin, a ja na 3 gramofona i jedem ta 3 gramofona, a on lik ovako pola sata pored mene stoji ovako. Čak i posle, znam da je bio neki intervju kad je prvi put dolazio u Beograd, da su ga pitali kao da li možeš da izdvojiš neko lice sa domaće scene i on je rekao pa kao ne mogu sad da ponovim ime, imao neko čudno ime, ali bio je tu taj momak na Rosama koji je puštao neku kao sjajnu muziku i sjavao neku mnogo čudnu energiju, razumeš? Ono, ja ti kažem, ja kao sajla napet, razumeš? Ono, u piku životne forme još je tu ono fucking Plastic Man, naš, koga obožavam. Naravno da ću da dam sve od sebe i jeo sam taj set. To mi je jedan od boljih DJ iskustava. I nastavlja se karijera i uglavnom sam tu na 3 gramofon radio. I 2005-2006. pojavljuje se Serato Scratch. To je prvi bio stabilan taj... DJ sistem da možeš da puštaš MP3-ke ili fajlove, valove, šta god, kao ploče. Znači, povežeš kom, to je sad opšte mesto, ali to je bilo kao wow, znači još radi. Prvo se pojavio Final Scratch, ali on je nešto bugovo, nije radio kako treba. I on se pojavio kao, ovo je stabilno, ja otišao odmah, kupio neki nadrkan laptop, soma i po evra, kupio to još jedno 500-600 evra. Pa, povežem. I od tad nisam otišao više u prodavnicu ploča, razumeš, od 2005-2006. Nisam otišao više u prodavnicu ploča, jednom sam kupio ploče, ali nisam ih ni puštao. I tu ja stajem ono, sa kupovinom vinila i baziram se na tom digital DJ ovom floskuli. DJ floskula. ali šta se dešava? Taj Serato, ta njegova prva verzija, on ima ulaz samo za 2 gramofona. Mhm. I ja sa 3 gramofona prelazim na 2 i opet se dešava ona situacija, what the fuck now? Znači, umiksovao sam 2 pesme, šta sada radim? I onda sam u nekom trenutku uzeo neku spravicu, pa u nekom trenutku neku drugu spravicu, pa u nekom trenutku neku treću spravicu, jer znaš ono, dve ploče, znaš, kad si prešao sa 3 gramofona na 2, to ti je kao...
easy peasy, razumeš, ono, sa tri gramofona moraš da žongliraš, znaš, ono, sve vreme ti neka beži, pa ovo popravlja, ovo pravo, imaš mnogo posla, kao sad na live actu, znači ja moram non stop nešto da čačkam. A ovo, dve, umiksam i kao, tapšem. Da. Pokazujem prstom. Javljam se, šta? Telefoniraš. Telefoniram, brate, ne gledam, brate, u telefon, ali ono povijeno, jer nije neka žurka. Ovi, u svakom slučaju, to je jedan od razloga zašto sam ja krenuo da kombinujem DJ set i live act. I onda u nekom trenutku sam ono sve više i više imao opreme koju sam mogao dobro da koristim, ali nisam, jer sam i dalje svaki dan 8 sati dnevno. Naprimjer, u Mintu, šta se dešava u Mintu? To je od neke 2011. sam bio rezident u Mintu. U Mintu radno vreme je od 11 do 8 ujutru. Ja dolazim tamo u pola 10, na primjer. Pošto sam imao ceo onaj 100 tamo u Mintu popunim sa opremom. I da ja to sve povežem, meni treba čuka 15, čuka i po. Do 11 sam povezan, u 11 krećem da radim. Oko 4 dolaze prvi gosti. Da, Mint je bio poznat po tome. Kad se svuda sve završi, ceo grad se spušta u Mint. Ono, ali tebra, ja sam nikog... tu od 11. Da, da. Ja radim, ja nastupam od 11. To što je publika došla u 4, to je njihova stvar. Da. To je meni peti sat nastupa, razumiješ? Ja... A gledam da ne ponavljam pesme. Pa onda čuvam ove dobre, razumeš? Da. A da ih ne bi ponavljao, ja moram, brate, da slušam tu muziku na šta je ti 9 sati seta. Znači, ja sam se trudio da svaki set bude barem 80-90% nova muzika. I da ti svaki vikend imaš 89% nove muzike za devetočasovne setove. To je useravanje od količine muzike koje sam ja preslušavao, razumeš? Da. I šta sam onda radio? Onda sam u nekom trenutku imao probe sa bendom petkom uveče u Mintu od 11 do 4. Ne, od 11 do 1. Jer kao, naš, ajde, tad baš nikoga nema, ajde tada probamo. I zadesi se na drugoj, trećoj probi da dođu baš neki ortaci i da prokomentarišu kako je ovo sranje. I onda se basista smorio. Basista je bio Petar jazz bar, ova Betty Ford. Aha, okej. Okay. On je bio basista i on je kao baš se smorio zbog toga i nismo više imali probe tada, ali to mi je bilo baš kotino, što znaš, u sred kluba za vikend kad treba da bude ono, wow, ja imam probe s bendom jer niko ne dolazi. I što se onda dešao? Kad se basista smorio? Pa nismo imali više probe. Aha, jesi imali više probe, to je bilo to, okay. To je bio kraj. I onda sam u nekom trenutku presekao. Bio sam iz sezona, ok, tebra, ne može ovo više ovako. Znači, video sam šta se dešava sa DJ-ingom, kuda je krenuo, kuda će, da neće se dobro završiti. I bio sam iz sezona, ok, meni se ovo što ja radim sviđa. Voleo bih da se ovim bavim ozbiljno, voleo bih da se ovim bavim dugoročno. Kako? I onda sam rekao, DJ-ing vidim da će da ide. To će da, znaš, ono, DJ Paris Hilton, molim lepo, znaš, ono, biće ovaj oaza za manekenke, za glumce, za političare, za osobe sa velikim javnim ričom. Da. Jer oni mogu lako da dođu do ljudi, da ti oni dođu, znaš, šta oni uzmu, 100-200 evrice za noć, ono, doveli neke ljude top njima, top ovima, znaš, a sve više... Sve više tog tehnološkog olakšanja u DJ-ingu, mislim to se pojavljuje u muzici, ali nije još uvek toliko lako implementirano, da tebi ne treba nikakav skill da postaneš DJ. Ja mogu nekog da naučim da bude DJ za pola sata, tebra. I to da bude dobar DJ. Nije, znaš, to je sad toliko jebeno lako, jer ti imaš... Znaš, dobro, ono, možda, ja sam... možda je tehnički lako, ali ono, tebra, biti... Znaš. Tebra. Dobro. Izvini, molim te.
izvinim, ali... ništa, ništa. Ne, baš je lako. Znaš, jel slušaš muziku? Slušam. Eto ti. ja sam DJ. Eto ti, možeš da budeš dobar DJ. To ti je osnovni preduslov. Jer šta se dešava? Imaš sad, evo, imaš tamo baš enog onaj kontroler, imaš na njemu dugme koje se zove Sync. Imaš na ovoj strani jedno, imaš na ovoj strani jedno i šta to radi? Pritneš ovo dugme Sync i ovo dugme Sync i ti pritneš play i one su, brate, umiksovane. Ja sam morao da provodim kod ortaka, znači snimao se kod njega u sobi, ali imaju podrum gde smo vežbali i tu smo vežbali da puštamo Ziku. Ja sam morao pola godine da giljam u tom podrumu da bih prvi put izašao na svetlost dana da kao vidim kako ne znam da miksam. A ovo, brate, znači izbacio si vremenski chip in. Ok, ovaj kontroler je fancy, ali imaš kontrolore koje možeš da nabaviš ono, laptop i kontroler 50 evra, po 50 evra, 100 evra sve ukupno. Muzika je besplatna, znači nemaš chip-in novčani, nemaš chip-in vremenski, muzika imaš, dostupna je svuda, ali ajde što je dostupna, nego što imaš playliste, što imaš ono, chartove, ti nađeš ono, nekoliko umetnika koje gotiviš, i skineš sa njegovih chartova muziku, to je već neka gotivna zika. Neko je već uradio preselekciju za tebe, neko je već kopao po nekim krejtovima za tebe. Znači, nemaš chip-in vremenski, nemaš chip-in novčani, nemaš chip-in istraživački. Da. I šta to čini od te profesije? Ja ću ti reći. Ja ću ti reći. Još ću ti reći. Mislim, dugoročno. Znači, opstaće ozbiljni crate digeri koji otkrivaju ono novu staru muziku, razumeš, ili novu i to, ali, znaš, selektori će neki opstati, ozbiljni selektori će opstati i opstaće ovo manekenke, glumci, osobe od javnog značaja. Da. Samo proklamovanog javnog značaja ili tuđe proklamovanog, nije bitno, ali neko ko ima jak rič. A ja mogu da se nosim sa njima i sa svom tom decom, jer taj klinac koji dođe sa 100 evra opreme i nula iskustva, nula znanja, neće to da bude nebo i zemlja između njegovog i mog seta. Znači, količina zabave koju ljudi to veče možda će kod mene da bude 10% više. Da. Znaš, a sad kako, na kom osnovu ja da tražim 17 puta više novca? Ili on će još da dođe da da ono neke pare da bi tu puštao, razumeš, da, za svoje prvo veče, a ja tu kao treba da tražim neke pare. Nije realno da se ja u takvim uslovima takmičim sa bilo kim. I onda sam bio sa zona, ok, šta ja tu mogu da ponudim? Mogu da ponudim neko umeće svoje. Koje ja umeće imam? Imam umeće produkcijsko, nisam neki svirač, ali brate, ono, jebi ga, progledat će mi se malo kroz prste na te greške, jer ovo ostalo umem da upakujem. Ili sam makar tako razmišljao. I onda sam prekinuo apsolutno svaki kontakt sa DJingom. Znači, šta sam radio? Zove me ljudi da puštam negde muziku, ja sam iz sezona, može tebra 1.500 evra. Ali kao ne, ono, kada puštaš neke ploče, da, super, soma i po. A cena mi je, na primjer, bila 300. Da. I bio sam iz sezona, može soma i po za DJ set ili 300 evra za live. Pa ti kao, biraj šta ćeš. I sad, šta se dešava? Ok, pristanu neki ljudi na taj 300 evra live, ali šta je taj live? To je sranje live, te bra. Jebi ga, ajde da nazovemo stvari njihovim pravim imenima. Znači, ja sam od nekog ko se 15 godina potpuno proaktivno bavio DJingom, znači ništa drugo nisam radio tih 15 godina, se prebacio na nekog koji je relativno nedavno kupio neke gotivne sprave i krenuo da ih koristi, ali tebra, ja sam tek nakon 3 nešto godine korišćenja te sprave upoznao dobro. To nije bilo tad. To nije bilo tad. Tad je bilo, znaš ono, ja u Barutani neki nastup sviram frulu, pa je, pa od frule pravim bas liniju, kao pričam da li frula može biti bas, znaš ono, a ljudi su iz sezona, šta radi ova budala. I onda, znaš, odbijao sam od sebe novac time, znači, i ovi koji su me, znaš, ovi koji su me zvali za 1.500, znaš, nisu me više zvali, a ovi koji su me zvali za 300, nisu me više zvali. Au, brate. ali je to bio jedini način da ja postanem dobar u tome.
da isečem sekirom, jer te bra, ja ne mogu 8 sati dnevno da skupljam novu muziku, a onda posle toga da budem dobar u live actu. Jer to vreme više nemam, znaš, ne mogu 8 sati da skidam muziku, pa 8 sati da radim live, pa još 8 sati i ovo, brate, kad ću ja nešto drugo da radim. I ovaj, i onda sam bukvalno sekirom sam isekao i DJing i primanja. I onda je bila frka neko vreme, baš je bilo napeto. Ali, brate, znaš, ono, kad sam verovao u to da će to izaći na dobro, jer vidim kuda se kreće stvar. I baš zanimljivo, to što je DJing tako opšte mesto postao, što može svako njime da se bavi, upravo to povećava kulturu live-a, zato što svi znaju DJing i svi znaju to nešto i onda dođe, vide kao da je to live i kao i su ono su, pa jebate ovo i ne znam. Znači, živo izvođenje muzike se vraća na velika vrata baš zbog toga što svi znaju DJing, svi su probali, svima to jasno, ali ovo baš i nije. Ali su svi već malo muzičari time što su bili DJ-evi, pa im je i ovo malo bliže. Znači, ne znaju to, ali ih zanima. I onda to daje novu vrednost. Mislim, jevi ga, ja sam to video da će tako stvari da se kreću, pa sam se zato tim putem i taj put i odabrao, razumeš? Ono sad, znaš, nije kasno, jer to stvarno dolazi na sve veće i veće vrata. Mislim, to je sad sve evidentnije i evidentnije baš. Baš iz ovih razloga koje sam naveo. Znači, da, mislim, sad svi najveći izvođači zapravo ti nude ono dve cene. Imaš DJ set, imaju live act. Tako je. Da. Ne, gledaj, relativno skoro su bili ko Bicep, veš, oni imaju isto tako, ali bio kao DJ set, a ne live act, znaš, ili ne znam koje sve. Svi sada nude, tako svi je. Vrhunski, odnosno veliki izvođači nude tako te dve opcije i dve odvojene cene. Da. I uvek se zna, ono, ako dolaziš, pitaš, jel DJ set ili live act? Ako je live act, to je onda ono, skroz druga dimenzija, ali malo ko to može da priušti. Mislim, mi sigurno retko, mi uglavnom dovodimo sve te poznate live actove kao DJ setove. Tako je. Ali to smo mala zemlja, tržišno mala. Pa da. I koliko godina ti zapravo, dakle, koje godine si kao potpuno batalio DJing? Pa jebate, 12-a, 13-a, tako nešto. Tako davno? Da. Zato što ja imam utisak da si ti puštao muziku bio kao da nije bio live act. Zato što imam sampler u koji, to je ono što je kao kolce. Imam sampler u koji sam pothranio dosta muzike koja nije moja. I onda imam taj neki hibridni setup gde ja sa samplera ono, puštam neke trake. Ali opet nije DJ set, jer ja te trake uklubljujem zapravo na licu mesta. Ja im dodajem elemente koje im fale da bi oni bili klubska muzika. Zato u mom setu možeš da čuješ i Đuzu Stojiljkovića, i Kolo, i naš, ono, ne znam, tipa ove, kako se zove... Mongolsko pevanje. Možeš mongolsko pevanje da čuješ, ali možeš da čuješ, bre, Cannibal... Master Chaps, bre. Možeš da čuješ Master Chaps, možeš da čuješ ove Primus, možeš da čuješ... Primus. Koje su to bas linije, Burazero, a? Tako je. Naš, mene vozi da ja iskoristim neku muziku koju niko nekad ne može da čuje u klupskim uslovima, ali da to i dalje ima smisla, da nije ono samo kao pustio sam tu traku, ne, ja joj dam i kick koji fali da je klupska publika prihvati. Znaš, da oni džuskaju sto, jer znaš, sad ovo neka muzika, to su neke frekvencije koje ti malo i smetaju, znaš, ono, gitarska muzika na glasnom klupskom ozvučenju, to te malo para, ali ja to malo dum, ba to, a? Ne laše, a? Uhu, džuskamo. Znaš, i onda ti to zvuči kao da je DJ set, ali je neki hibrid, znači ja ipak preoblikujem te trake da mogu da imaju klupsku težinu. I onda smo tako, mislim, tako sam nastavio, malo sranje live, malo bolje, pa malo bolje. I onda sam se u nekom trenutku skačio sa Peđom, i onda su nastali kablovi. I onda smo, Peđa, samo reci ko je Peđa. Peđa Milutinović, ono, the original drummer, jedan od, ako ne najbolji drummer u zemlji, ono ima surov sound koji mu izlazi iz tih palica, ono što reče neko, kao da je već isproduciran, razumiješ? Da. Ali ne samo to, nego i dovoljno otvoren da proba sa elektronikom da se igra. I onda smo napravili
napravili zanimljiv koncept u smislu da on svira elektroakustični bubanj. On ima elektronske padove sa triggerima. I trigger jedan je na kiku, drugi na snare-u, treći smo držali na čineli, sad smo ga sklonili. Ali šta se dešava? On sa tim triggerima gura moju ritam mašinu, koja ima svoje parametre podešavanja i ona je analogna ritam mašina, ali ima digitalnu kontrolu i ima takvu digitalnu kontrolu da ja mogu da menjam mnogo parametara odjednom. Znači mogu, ima one kao drum padove, ali su oni pressure sensitive. To znači da ja da mogu da radim nešto u zavisnosti od toga koliko ih jako pritisnem. I onda na taj pritisak mogu da radim svašta. Mogu, na primjer, da to što pritiskam, da kick bude tu, ili da činela bude ili da snare bude trš. Znači ja onda sve vrijeme to vozim sound koji Peđa svira, razumeš, da bi nas dvojica u stvari činili jedan instrument. Jer naš imam na primjer neku pedalu koja mi omogućava da kontrolišem parametre bez da čačkam prstima. I šta tu radim? Volim da radim da na primjer kick se čuje tup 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 kada ga svira Peđa, tup tup tup, i onda zgazim pedalu, on se čuje bu, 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 bu. I to takav efekat u klubu stvara da, znaš, ne možeš da veruješ. Dolazim, imali smo nastup u Zaječaru na Outhide festivalu. Mm-hmm. I dolazi mi neki lik nakon nastupa, kaže, brate, nešto se sa basom dešavalo tokom nastupa, bilo je neverovatno. A ja ga gledam onako zaljubljen kao, te bra, nisi ništa lepše mogao da mi kaže. Bukvalno. Najlepša stvar koju je mogao ti izdobiti. Jer ja sam to radio, zbog toga sam bio, naš, zbog toga sam tikovo to sve, da bi dolazio do nekih frekvencija, da bi dolazio do nekih, jer, znaš, to je sve nekih, ti pritiskom čuješ koliko sam pritisnuo i šta se dešava na toj tački pritiska. Jer, znaš, to je kao, imaš možeš parametar da menjaš od ove tačke do ove tačke. Ja mu određem koliko ga pomećem. Ali onaj zlatna tačka je negde ovde, na primjer. Da, da. I ja sad sve vreme tražim tu zlatnu tačku da se one čuje najbolje što može, ali u isto vreme i da se on menja. Jer ko je jedna prepreka elektronske muzike. Da. Ta pattern repeticija. Aha. Znači, ja imam tu gomilu patterna koje mogu da napravim da zvuče kao da su ono jako dugački. Ali nisam bubnjar, ne mogu da to rolam sve vreme da je svaki drugačiji, da svako malo ima ovakav break, onakav, razumeš? Peđa je tu neko koji sve vreme čini to da bude živo ritmički. E, a ja produkcijski gledam da dalje oživim, da dajem drugi nivo živine, što bi se reklo, tom celokupnom zvuku, razumeš? I onda to, kad se te dve stvari sklope, stvarno zvuči i novo i dobro, znaš, baš zbog toga što smo dve glave i jedan instrument. I još tu dodaj neke sintesajzere, ovo ono, ili neke goste, i onda možemo da napravimo svirku od 10 sati improv klabinga u halfu za 400 ljudi, razumeš, koji su svi bili oduševljeni. Tebra, 10 sati smo izmišljali muziku. U tih 10 sati koliko Peđa... Jedno pet. U kontinuitetu. 4-5. Jedno 4-5 u kontinuitetu. On jedini tu stvarno se fizički zamara. Pošto nas četvorica, ja imam ritam mašinu, sintesajzere, Vladimir Jelenković ima klavijaturu i Hešer ima modular synth i još neke sprave. Znaš, mi tu stojimo i prčkamo nešto. Peđe, brate! On se ubara, on se znoji, brate. Ja mogu se oznojim ako džuskam jače, razumeš? Ali od svirke ne. Da, da. Tako da je on tu fizički da je umorni, ali tebra, izmišljaj ti nešto novo 10 sati, znaš, pred publikom. Znači, svi smo tu dosta mrtvi kad se to završi, ali znaš, koji dobar osjećaj. Znaš, jer nisi sam pravio tu muziku, nego si s tim ljudima. Jer oni su
svojom energijom, svojim plesom, svojim radovanjem meni davali snagu, Peđi davali snagu, Vladi davali snagu, Hešeru davali snagu, da mi sve vreme izmišljamo još i još i još i da nas to vozi i da nas oni voze, da mi njih vozimo, da, znaš, veoma moćan gas, te bra. Znaš, i ti ljudi koji su tamo bili, samo su oni mogli da dožive to. Jer mi to nećemo ponoviti nikad. Mi smo to izmišljali tu, mi nismo imali te aranžmane, mi nismo imali to. I zahvalnost elektronske muzike je što takav koncept može da pije vodu. Da. Jer što ti možeš da džuskaš, brate, u nedogled, ako je dobar groove, ako je dobra melodija, ako je dobra baslinja, ti možeš da džuskaš i da džuskaš i da džuskaš. I veoma sam ponosan što tako nešto možemo da uradimo. Koliko vas ima još koji nastupate na taj način, koji kombinujete ono da su aktivni u javnosti, nešto malo ono zbiljnije? U smislu live actova? Da. Evo, na pamet mi pada Mini linija. Uh-huh. Ovi... Da, bravo, oni su odlični. Oni imaju drugačiji koncept, oni ne izmišljaju, oni imaju aranžmane, oni imaju pesme, ali su isto odlični. Isto odlični, ali su odlični. Da, bravo, Rekao Mini sam... linija. Ali Mini linija je relativno nov projekat, oni... poslednjih godinu, dve, tako nešto, oni... Tri, četiri. Tri, četiri, a? Već možda i pet, jebote. Kako vreme leti, bog te. Pa vreme, to je naš prijatelj i neprijatelj. Da. Ovi, i ko bi još tu mogo? Pa imaš Nenada Markovića, ali on se nešto utišao poslednje vreme. Ali ovo kao... Dobio dete. A? Dobio dete. Nije. Slavije, topčideri su cool. Evo, topčideri, brate, upravo su nastali, čuli, jutro su pet. Da ste čuli elektropunk band topčideri. Elektropunk band topčideri. Oni sabijaju. Pazi, ako ih niste čuli, evo za kraj, prava prilika. Da čujete topčidere u izvođenju MKDSL-ove. Vrati moje majke nakit. Tako je. Ajmo. Da sam loš sirač, bolje da ne pažem ja.